Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Naš današnji gost je veoma svestrana ličnost, čovjek koji je napravio dve organizacije, Ultra Trkaš Srbija i Građansko novinarstvo. I obe su potpuno besplatne za sve one koji žele da učestvuju u njima. Ultra Trkač organizuje besplatne treninge već gotovo 8 godina, a Građansko novinarstvo održava besplatna predavanja sa raznim zanimljivim ličnostima. Uz to, on je prešao najteži planinski maraton Trku divova i o tome snimio dva dokumentarca, a pored toga je prošle godine izdao i svoju prvu zbirku. Tako da ćemo imati mnogo tema za razgovor. Ako želi da nas podrži, može to da učini jednokratno putem PayPala ili na mjesečnom nivou putem Patreona. Linkovi su u opisu. Uživajte. Danas ćemo pričati o top 10 filmova koji su tebe inspirisali, što dokumentarnih, što igranih, koji su napravljeni prema istinitim, da kažem, događajima, jer ti posebno voliš takve filmove. Mm-hmm. E sad, počeli bi možda i sa temom koja je dosta usko vezana, da kažem, iz ono što si ti postigo. Svakako tvoje dva dokumentarca, Dani divova, su i, po mom mišljenju, najbolji naši sportski dokumentarci koje sam gledao. E sad, ti si na listi naveo Jimmy i Čina, mm-hmm. i čini mi se prva dva su njegova filma, dakle on je učestvovao, snimao. Jest, manje više, da. Pa prvi, da kažem, je Ruku, meni je uzor u tom načinu kako se radi i da kažem, sad ono, nek mi Bog oprosti ako grešim, ali mislim da je jedino Meru, jedino naš film rađen na taj način da su, da kažem, učesnici nekog podviga i sami snimatelji kasnije učestvovali u procesu i montaže i sve. Jer ja volim demistifikaciju svih stvari, mislim da je svaki sposoban čovjek, da kažem, svaki čovjek sposoban da uradi šta god želi, ako želi. Ako dovoljno želi, jer ti sad si rekao moj film, nije moj film, to je naš film. Mm-hmm. Jesam ja to negdje zamislio, jesam vizualizovao, jeste da mi je bilo na prvom mjestu da uradim film pre nego možda i sama taj moment trke i svega, meni to nije bilo toliko bitno. Bitnije mi je bilo da eto, moji prijatelji to završe, jer su oni, ja sam primjer, ljudi koji se rekreativno bave nekim stvarima, znači imaju živote, imaju porodice, imaju poslove. Uspjeli su nešto da urade što je za većinu sportista nevjerovatno kad im se kaže. I onda mi ta ideja bila da se prikaže da neko ko nije sportista, ne bavi se aktivno sportom, uradio nešto nevjerojatno, primjer je i pritom živi i ispunjava svoje neke druge obaveze. Tako da to je Meru priča o alpinizmu. Slično se čak i preklapaju priče, jer, na primjer, oni nisu uspjeli iz prvog snima do kraja. Da, pa smo se 3 godine ponovo pokušali. Mi nismo završili film iz prvog, iako smo uspjeli nas trojica, ali nije Aca završio. Mm-hmm. I onda su nakon 2 godine došli i završili isto kao što smo i mi nakon 2 godine došli i završili. I onda tu i naučiš malo se istrpljenju, naučiš da je uvijek onako kako treba da bude. Naučiš da mi u tom trenutku nismo bili spremni. Kao i onda što sam imao frustracije neke kad sam se vratio sa svim tim silnim materijalom, to je, ne znam koliko, 3 godine skupljanja različitih materijala, snimanja treninga i svega, onda dođeš kod jednog reditelja, drugog reditelja, onda se malo isneveseliš što oni, ne mogu da razumiju, nisu glupi ljudi, nego nemaju, da je kažem, vremena i želje da razumeju. I onda se razumeš, skapiraš da i to nije došlo vreme. Onda dođe vreme da se pojavi čovjek koji je kuvar, koji ima želju. I onda on sa svojom željom uradi 2 filma. Znači, to je bukvalno jedan čovjek uradio 2 filma. Nevrlo. Pre toga nikad nije uradio film. E sad,
to koliko je ono, ko je nosio kameru negdje po kiši, sam pokisao i pritom nije mogao da diše uzbrdo, on možda može da shvati kako sve to izgleda. Jer to su te nevjerojatne stvari. Drugi put kad smo išli, baš je Dušan, reditelj Dušan Nestorović, on je bio i snimatelj drugog puta kad smo išli. I sad prosto stoji situacija da čovjek ne zna da se snađe, jer nije bio u tim situacijama. I onda su na hladnom bili da je napravio -5, ušli u toplo u neki checkpoint, ja pogledam, kamera zamaglila skroz. A on sad opet vidi da sam ja u naporu, to je 50 km već uspona svega, ja rekao šta ti snimaš? I sad on, taj moment, to ne mogu ja da se ljutim na njega, ali ajde da reagujemo, ajde daj vadi akcijne kamere, one su malo otpornije, to nema veze, možda neće biti kvalitet slike, možda to nije kadar, nije osvetljenje, nije on, ali daj samo, nemoj mnogo da razmišljaš, jer to su lepe stvari da čovjek nauči da ništa razmišljanjem neće postići, nego samo delanjem. Reci mi, tu je bilo dosta tih, da kažemo, temperaturnih velikih razlika, da je to... Je li to možda bio, da kažem, najteži deo ili je... Pa sve te sklopno. Najteži deo je gledati svog prijatelja kako se jako muči, kako je u hipotermiji, a opet proceniti da vidiš koliko on zapravo je sad ugrožen, koliko nije ugrožen. To je to rekla, na primjer, Boško supruga lepo. Ona je verovala da ću ja znati da kažem, sad je momena da se odustane i sad nije momena da se odustane. Jer to da smo bili zapravo mnogo ugroženi, ja bih sigurno to obustavio. Kao što gledao si Meru, oni su 300 metara pre vrha stali, povukli se, jer je proračunato da to još 4 sata, ulazi se u drugu noć, nema hrane. Da, da, da. Nema veze, ništa nije vredno, da kažem, života, ne ide se po svaku cenu. Ali da li se ti uplašio u nekom momentu za svoj život ili... Pa ja iskreno nisam, ono, zato što... Kažem, bio sam stabilan i trudio se da budem stabilan jer sam nosio odgovornost i drugih ljudi. Da. I da sam ja bio toliko ugrožen, verovatno da ne bismo završili svi. Da. Boško je bio škabo, je bio malo ugrožen tu i svašta nešto mu se dešavalo, ali on ujedno, jer sam video njemu, video sam u pogledu, on je ujedno i jedna od najjačih, da kažem, žargonskih glava s kojim sam ja nešto radio. Ali tako je on i u životu, tu ne postoji puno razmatranja kod njega. Pa kad smo išli u Škaba, mogli bi tu da se dotaknemo toga kako je sve krenulo, znači sve je krenulo putem jednog maila, da tako kažemo, od čitava priča. Jeste, Škaba, eto, malo smo pričali kako tebe, da kažem, žargonski opet odjavila neka pesnikinja, kao neću, ne interesuje me tvoj podcast, kao što i meni, ja isto snimam, pa tamo neki ljudi misle da su iznad toga što u redu, opet ne mi je zamjerka, ali u redu i reći da, eto, prosto, možda... Znaš, biti pisak, pesnik, umetnik ne znači ništa ako nisi čovjek. Naravno. Dati šansu nekom, to znači biti čovjek, ne mora ni da se druži ona s tobom, niti bilo ko. I Škavo je tad istračao samo polumaraton, nešto na mišiće. I ja sam to video kao neku priliku, eto on trči, on priča nešto, on svedoči neki, ajde malo pa smo dotakli ste reči bunt, ajde vidimo koliko si zapravo buntovnik. Onda sam ja napisao poruku sa idejom da osnujem nešto gdje će ljudi besplatno trenirati, gdje ćemo se pripremati za maraton, nisam još tad pominjao ultramaraton, jer to njemu bi bilo previše. I on je samo odgovorio, može brate, ja sam skroz u fazonu. I to može brate, ja sam skroz u fazonu koje je krenulo 1. septembra 2013. godine, do sada je donelo, ja ne znam, sigurno hiljade ljudi, hiljadu otprilike ljudi je istrčalo svoje prve maratone, ultramaratone, pozavršavao neke stvari, ne znam, uvijek ga pominjem, ja, najveća pobjeda ultratrkača je Nemanja Nikolin koji je otišao na Novi Zeland, da pritom nije otišao dalje od Zemuna. Da, njega sam upoznan, da, on je tip. Sila. Da, da. Nadam se neće pogorditi sad mnogo. Kako se zove... Ali tu su se desili i razni brakovi, deca... Desilo se, ja mislim, 4-5 brakova. Sjajno, eto, imamo sjajno. Vasilisu, Anđelu, Ignjat, sad su i Uroš i Natalija dobili devojčicu. Fino priča tu, onda nakon toga je nastalo građansko novinarstvo i predavanja razno razna, snimanja.
opet sve to besplatno, sve je dostupno ljudima, neko hoće, neko neće, opet ko ima želju da hoće, nisu tu ni ne znam kakvi Spartanci, niti ne znam, da mi sad radimo ne znam neke treninge koje drugi niko ne može, ima tu i dece. Recimo ako je neko raspoložen, kad su treninzi? Pa uvek imaju to na sajtu Ultra Trkač Srbije, nek pogledaju, obično su vikendom treninzi, dođu, budu redovni, poštuju sve druge članove i jako je jednostavno sve u životu, ako si ti jednostavan čovjek, ako hoćeš da uprosti stvari. To ćemo pričati, u jednom filmu se baš to spominje, koji si stavio na listu. Ali mene zanima kako ste uspjeli da budete tako, da kažem, složni, da bude tako dobra energija, jer obično kad je tako, da kažem, neka malo, pa ne mogu reći veća zajednica, ali jeste, daj da kažem, ono, mislim, sad to broji i neke ljude, kako vlada tako dobra energija, šta je razlog tog, da kažem... Dobar je razlog. Dobar je razlog. Dobar je razlog. Da. Mislim da je razlog dobro. Da. Razlog je dobro, pa je onda sve dobro. Ne izmišljam previše. Kad sam bio na premijeri ovog drugog filma, baš sam se osjetio fino, ono, mislim, stvarno nekako osjetiš tu neku blagost među ljudima. Vidi se da oni, da svi među vama žele čak i više dobro drugome nego maltene sebi, kako bi rekao. Znači, baš se vidi... Ne bi preuveličavao. Da, pa dobro, ali naš, ja sam tako osjetio, to moj lični doživi, što se kaže. Mislim da to sam čuo u Trebinju, kad ti postaviš lokomotivu i kad postaviš one šine, vagoni lako onda idu, to ne treba nešto tu puno da razmišljaš. Sad, da li je to zaista toliko, ja se trudim, od mene kreće da ja ne volim mistifikaciju, ne volim glorifikovanje nekih stvari, znači ti si uradio, znači to nije ništa onda posebno, ako si uradio. Pohvalit ćemo uvek nešto, ali ajde, šta ćemo sutra? Evo, skoro smo imali, baš smo izbacili snimak This is Kiza, sa sve ćiriličnim natpisom, to je podvig u pitanje. A šta ćemo ponedeljak? Šta ćemo... Posle par dana, kad prođe podvig, kad prođe bravo, šta ćemo kad se ponovi podvig? Evo, mi smo prošli dan odivao, to jest ja sam prošao još jednom. Već drugi put se podrazumeva će ti to prođe. Da. Je bilo drugi put teže? Nije. Jeste jednako fizički bilo teško, ali to je moja najstabilnija trka, jer sam ja bio zreliji i znao sam jasno šta ja hoću od sebe i od staze. To, trka je dugačka, čini mi se 340 km, prelazi se 24 planinska prevoja, 5, da kažem, tih divova, 5 vrhova se pređe, oscilacije su od nekih 2200-300 najniže do 3300 najviše tačke, temperaturne razlike od minus 10 do plus 30, sneg, kiša, grad... U principu za 5 dana, koliko traje trka, otprilike uspemo da spavamo 4-5 sati. Popne se, otprilike visinska razlika je ekvivalentna 3 Everesta, kao da popnemo za 5 dana. I u principu tu prijavi se oko 2500 ljudi, 800 se izvuče, otprilike manje od 400 završi. Opet i tu, gledajući te ljude različite koji tu dolaze, tu malo ko se povredi pa ne završi. Mm-hmm. Tu ne završi čovjek koji kaže, ja neću da završim. Ja neću da završim, ja nisam sad spreman. Nije bilo nikakvih smrtnih ishoda ili nešto? Jeste, jedan Japanac je poginuo 2011. Ali mislim da nije bilo do staze nešto, prosto čovjek... Verovatno mu se spavalo, jer tamo gdje god padneš udarit ćeš glavom. I rizik je, taj nosi. A sad opet... Da ne misle ljudi, to je jako dobra organizacija. Noćni delovi, ako procenete ti organizatori da si rizičan, da ti se spava, pošalju neku pratnju volontere da idu iza tebe i bukvalno da te kontrolišu na nekim delovima. Da vidi kako ćeš. Planinski prevoj koji su rizični, da imaju kanapi, to obično stoji jedan čovjek koji isto tako pogleda, proceni da vidi u koliko si ti priseban. Ali opet, na svakome od nas je odgovornost. Može ovdje da te zgazi kamion na pešačkom ako ne paziš. A reci mi kako se ti izborio, da kažem, svako ima neku krizu, da kad si imao krizu tokom trke, da si, šta ti je prolazilo kroz glavu? Pa nisam ja imao krizu tokom trke, nisam iskreno, da li mi je bilo mnogo teško, da li tu ima i suza i svega, ja znam zašto sam pošao, znaš, mnogo je bitno kad čovjek zna zašto je pošao negdje. Ja sam pošao da se izborim sa krizom, a ne da imam krizu. Mm-hmm. Znaš, sad to će zvuči možda alfa, ja sam tamo...
pošao da sve što sam prethodno kroz trenažni proces, koji je mnogo teži nego sam taj podvig gde ti to odeš, bukvalno kao da ti skupiš, je vidiš, treba se sredi, sad uđeš ovdje u stan, kao trebalo bi ovo da se uradi, ovo, i ti staviš na spisak šta sve treba se uradi, šta sve je nesloženo u tebi. I tamo odeš samo da te totalno očistiš sebe i da se posložiš. Jer samo u momentima slabosti, mi sad ovdje pod klimom ne možeš prevazići u sebe. Ne može, mora nešto da. Mora osjetiš. Neki napor, da. Ne napor ludački, ne po svaku cenu, ne, jer ovo ne završava neko, jer zato su dobri ti ultramaratoni. To ne može se zatrčiš i kao, sad ću ja na mišiće, ne može. Ne može, će te poklopi planina, poklopit će te ovo, malo ćeš da promrzneš, pašće jedna kiša, desit će se nešto i onda toga nema ništa. Da. Jer to ono uči baš trpljenju i tu ako kreneš, ne kažem da svi idu sa tim razlogom, neko i ode da ono, prosto upiše sebi podvig, da napiše tamo, pobedio, osvojio, a se ne lažem, nisi ništa osvojio. Jer da si osvojio, ti bi to doneo kući i ne bi onda išao više ni na šta drugo. Da. Ne bi išao dalje da tragaš, pa više, pa jače, pa onda to ide u neku drugu maniju, ono, i u neko bežanje, a ja sam otišao da stignem, a ne da pobegnem. Sad ima i ti moderni pravci, eskapizam ovo, eskapizam odeš na ples, eskapizam odeš da trčiš, pa gdje ćeš se vratiš kad pobegneš? Opet mora dođeš ovdje. Moraš, nemaš od sebe pobegneš. Pa ne možeš, ono, mora dođeš sebi. Ono. A reci mi, kakav je osjećaj posle, kad postigneš tako nešto, sad smo pričali, mislim u tom momentu, baš tada, kad si završio to. Ne, ono, to u prvom delu se vidi, nema to što kažeš kao, ja sam mislio sad će mene grom neki da udari tamo u cilju, pa ću padne na kolena, pa suze, pa ovo, pa ono, i kaže, malo sam se ono i smorio, jer se ništa nije desilo. E onda kad je stao, pa je skapirao da se sve to desilo u tih 5 dana. Da. Jer to nije zapravo 5 dana, ja sam imao osjećaj da smo mi bili u ratu nekom, da smo 6 mjeseci tamo bili, da je to toliko stvari, ono, ti više pogubiš kompas, koji je dan, kad si krenuo. Bilo je zanimljivo što mi učeo išli snimamo škabu, neki spot, pa neka dečica sa nama i oni uključili i gledaju film pozadi. I sad u jednom momentu ja odgovaram, dobro, evo još 2 noći nam je ostalo i to je to. I kao, brate, da je ona devojčica, kao šta još 2 noći, ono. Pomeri se i perspektiva, pomeri se sve i onda proživeo si sve to na stazi, bilo je tu i mnogo i suza i svega i prosto i molitve i šta god čovjek, ono, pošta god je pošao, mogao je da uzme. Ti si u dokumentarcu spomenuo da ti majka mnogo znači i napravio si... I majka i otac, da. Da. Pokud. Da. I napravio si i čitav serijal majke poznatih, da kažem, ne samo majke poznatih umetnika, nego... Pa to je serijal o ljubavi, da. Da. Ono, to smo u sklopu građanskog novinarstva, nakon treninga smo organizovali predavanje, su razni ljudi dolazili, govorili i u prizmu... Majke naučnika i... Majko, jer moja neka teorija da smo mi svi potomci udovica i ratne siročadi, jer dosta muškaraca je izginulo. Da. Ratujući, voljno, nevoljno, ovako, onako. I onda ovaj narod su iznele te majke. To je njihova ta iracionalna, ta neka luda ljubav koju ne možeš da objasniš. Kako objašnjavaš onda ovo što se dešava da sada, znači nakon svega toga što ti kažeš, da takvi su nam bili, da kažem, preci, i da se dešavaju neke izdaje ovako, mislim, izdaje svog naroda. Klima, ono, navikne se ljudi na klimu. Komfort. I onda, što kaže prijatelj moj Nikola Drobnjaković, mogućnost svakog podviga je ukinuta kad se uvelo centralno grejanje. Znaš, tim ti ne mora da ideš napad, iscepaš drva, da pripremiš drva za sutra. Šalim se, ma nemam pojma, pa uvijek su ljudi nešto izdavali, ne znam, ono, to je, ne treba ljudima ni to zamerati, ono. Tu smo mi da svjedočimo. Možda ne svjedočimo dovoljno, da svjedočimo da kad ne bi mistifikovali ove stvari, sad da je jednostavno da od jednog čovjeka krene, da se napravi zajednica, da se tu dese brakovi, da se naprave 2 filma, da kuvar uradi film, Dušan Nestorović je kuvar po lokaciji. Da, jučer sam pitao baš tu decu, pa šta mislite čime se mi bavimo?
pa vi ste snimatelji. Nismo, daleko bilo. Nismo, ne, ono, samo imamo želju da uradimo više nekih stvari. Opet nije to, ne znam, Bog na šta. Opet, nije to neko, sad ne znam, tu skoro smo neko predavanje, pa tu nahvali me ovaj prijatelj Vladimir Janković. I kao to je misionarenje, ono, to je moja želja, ono. Ti nađi svoju želju, pa radi svoju želju. Ja samo ispunjavam svoju želju, ono. Ja volim da razgovaram s ljudima, volim ovo što ti radiš, pa sam zato došao kod tebe, da je nešto drugo. Možda bi ja rekao kod ta pesnikinja, pa me to ne interesuje. Ono. Ja ne interesuje me, čao. Od prilike, ovaj. Tako da, u principu, sve mi uvijek krenemo od nekih sebičnih stvari. Da. Ja to volim tako, ja to tako doživljavam, ja volim cveće pa posadim baštu, je sad što neko još uživa na košutnjaku toj bašti, to je plus, to je super. Ali sad, da mi to postavimo kao, sad je ovo, pa to je bašta kao i svaka druga, nema tu razlike. Mada stvarno se osjeti neki mir, ja kad sam mislio dolazio kod tebe na intervju, moram isto da kažem da mi je to mnogo značilo, da si ti bio prvi, da kažem, koji je prepoznao ovu moju priču u tom nekom, da kažem, medijskom svetu, ti si me prvi pozvao na intervju. I osjetio sam neki mir i mislim tamo na Košutnjaku i ta baza vaša na Košutnjaku mi se jako sviđa kao takva. I mene zanima sad ti, znači, ti se baviš, pa može se reći, i ekologijom i Pa znaš kako, ja to ne volim. To je skoro neka devojka nešto počeo priča o tome i ja sam rekao da mene ekologija ne zanima. Da. Zaštitan život nezrednje sredine me ne zanima. Jer mi ćemo sad sve da proglasimo ekologijom. To što ću ja možda da pokupim ovdje flašu koja je pala, to je, ja sam sad ekolog. Pa to ti je osnovno vaspitanje da nakon mi što odemo odavde da uredimo ovaj prostor, je tako? Naravno. Znači nisi ti, ne znam, pejzažni arhitekta ako si, ili ne znam kako se zove, unutrašnji dizajner ako pokupiš svoje stvari koje si razbaca. Znači, opet ne treba mistifikovati, ono, ne znam, ono, nemoj da preuveličavamo neke stvari, nemoj dobro, da pravimo, znači očisti za sobom, sredi za sobom, jer opet, sebični su porivi. Ja tu da trčim, hoću meni da bude lepo. Sad što i tebi lepo, drago mi je. Ali meni, mislim da je to prirodno, da. I to stalno ponavljam, mislim da je bitnije podići palu flašu nego palog čovjeka. Tako je. Jer pala flaša nije imala izbor da se tu nađe. A pali čovjek je u većini slučajeva imao izbor. Ali opet, nemoj beležiti sebi da je to nešto bitno. Jer što kaže i u Evanđelju, ne sme znati levica ili desnica šta radi obratno. Ne sme znati levica šta radi desnica. Jer sve što mi ispričamo da smo uradili, to baci da si uradio. Znači uradiš zato što si uradio. Jer opet, mi zaboravljamo, ovdje, ne znam, super, sad ti pokreti brane, ne znam, platan brani, ovo brani, ono. Odakle si došao? Iz Arilja, Aranđelovaca, Pržogrnaca, Prijepolja. Što ne odeš na dedovinu da braniš tamo? Lepo je da se ne iseče Beograd i super je to. Ali malo menjamo teze. Mm-hmm. Jer bitnije je opet, ja kažem, Škaba imao neku predstavu, car Edip i malo ko je od trkača otišao. Ja im kažem, džabe vi idete, branite drveće. Pristao bi prije da iseku ceo Beograd drveća, nego da Škaba ostane sam. Jer mnogo je bitnije da mi branimo Škaba, da branim Bojana, nego što ću da branim neko drvo. Drvo se posadi, nići će. Da. I drugo, šta braniš? Ajmo na selo onda. Malo smo i mi licemeri, kao lepo je na selu. Pa druže, kad nisi plastio seno, normalno ti lepo, kad te nije ujeo obad u životu, lepo je ono, svi šlikaju etno sela, pa rakica, kafica, pa to nema non stop, tako. Ustani u 5, pa pomuzi krave, pa jedi prvi put u 12, pa onda možda pričamo da je lepo selo. Pa poljski WC, pa. Pa to ti je prvo, pa dobro, sad malo su avanzovali i to. Ali ja sećam, mi smo provodili ono po cijela leta na selu i radili to, radili smo dok nismo mogli da radimo. Da. I tad se sećam i baba i deda, a neće vas selo vidjeti kad budete mogli zapravo da radite. Da. Koji bilo, da se ne lažemo. Ali krenu neke druge stvari, krene pubertet, krene da te privlači nešto drugo. Ali sad smo izašli valjda iz puberteta, pa bi red bio da, super, kad završimo sa branjenjem Beograda, da odemo da vidimo šta li nam radi neko, ono, da li nam je zaraslo groblje, da su ti sahranjeni neko zbog koga ti živiš danas, da li pre nego što pljuneš po Srbiji se setiš da si ti
tu slobodan i da pljuneš po njoj zahvaljujući što je neko dao život za nju. E, to mi malo zaboravimo. Ali odnosno mi od teme, daj pričamo ovim filmovima, oduzeti ja vremena mnogo. Ma ne, nisi, sve to ovaj, u temi. Pa jeste, pa fino je ono, ali znaš, malo prije smo pričali, jedini pravi bunt je ovo. Daj, zvao me Bojan, odo, ja sad, daj da požurim ovo, da stignem ja posle svoje isto da snimam. Ne da požurimo da otaljamo, nego... Dobro je ono, značimo se tu, bitno da smo tu jedni za druge, bitno je da i bitno je šta prenosimo. Da. Jer ako ti svako malo nešto prenosiš, ja neću te shvatan za ozbiljno. Jer ako ti sad kažem, ja sam malo u nezgodnoj situaciji, gdje su bili ovdje ovi, da kažem, od struke ljudi, glumci, umetnici i to. Dobro, ja sam, ali evo, kad smo već kod toga, ti si prošle godine izbirku u cilju Kraja nema. Izdao... Pa opet je to, ja kažem, ta zbirka izašla uprkos meni, a ne uz pomoć mene. Da. Ja sam to nešto žvrljao, pisao po nekim papirima, a neki ti dobri ljudi iz Trkača, ne znam, Milan Azarić, Igor Dundić, Milica Božović, oni su to prepoznali da je to bitno da se oštampa. Ja nisam prepoznao da je to bitno. E onda je ta druga stavka, gdje ti daš slobodu, pa Bojan, ako ti se radi, radi, vrati, ono, mislim, hvala ti, ono, znaš, ono, kao bi. Jer opet, ti si tu nešto video. Znaš, ne mogu sad kažem to neke mecene, da su to neki, ne znam, nije. Nego nešto su oni to prepoznali, po Bogu hvala. Ja ću nešto prepoznati u tome, neko možda ko pročita tu će prepoznati nešto drugo, ali treba sam ovo kažem, za te filmovi to, ja ne mogu sad ti analizati, ne znam da znati, nabrojim 10 imena glumaca. Ne, dobro, nemam pojma, ali, dobro, ali nije mogu to ti prenesem osjećaj. Što pričamo, da. Jest, tačno. Da. E sad, ja mogu ti prenesem svoj osjećaj. Sad zavisi koje ja osjećaj inače prenosim. Problem je što ljudi nas ne shvataju za ozbiljno što prenosimo raznorazne vjerojatno osjećaje. Od gužve u saobraćaju, od toga da li ti je vrućina. Da li, ne znam, je se ovo desilo, da li je ovaj na TV-u rekao ovo, da li ono. I onda kad dođemo do ovoga, to je samo jedna od stvari koje si pomenuo. Da. Da. A to nije dobro. Da. Nije dobro. Recimo meni, evo ovo je sad da otvorimo ovako. Uh-huh. Isto Trkač. Nikola Krđić uradio dizajn korica. Pera Nikolić, da. Pera izdaja, Pera moj izdavač. Otvorena knjiga. Isto, no, kao što bi ti izdao to? Što bi bilo ko postoje osim, sad da ne uvredim, ne znam, Lagunu ili neke velike. Ne. Jer ako je to sad, evo fotografija. Četvorogodišnji Teodor uradio fotografiju. Mm-hmm. Slučajno, držao aparat i iskljocao. I opet, posveta majci i šampionima. E pa ja sam te malo možda i prekinuo kad se krenuo pričaš o majci i uopšte. Pa ja sam njoj zahvalio, moj brat imao 14 godina, ja 17 kad nam je umrao naprasno otac preko noći. I to je period gdje čovjek sam po sebi lud jer je u pubertetu. Pogotovo ako ima neka interesovanja, onda još luđi. Još ti se desi onda tu pa su ti svi krivi. A ona nije imala objašnjenje za to naše stanje, imala samo ljubav da mi to prođemo. Mm-hmm. Nije sprečavala ništa, nije... Tu ima ta priča o želji, o jednom promašaju i želji, koja govori upravo o tome da sve neke stvari koje, ne znam, ja doživim, ja sam osjetio kao svoje, nije rekla, e, to nije tvoje. Pusti da vidi da je to moje, ja ću sam, ono, to... Jer u principu roditelji šta su radili tamo, u ranom tom detinjstvu do 5. 6. 7. godine pre škole uradili su. I to ostaje na nekom nesvjesnom nivou da ti koliko god otišao pogledaš da vidiš da li vidiš semafor. Ako vidiš semafor, dobro je. Ako ne vidiš semafor, vraći se nazad. I to je to. To ti je kao ono, juče smo za malo izgubili drona, nešto smo snimali i nesta GPS. I nema, ugasio se. I posle 15 sekundi, tap, tap, ablendo je onako nešto i piše Vik signal, dron se vraća sam. E, tako smo i mi, kao taj dron koji izgubi signal i onda se upali ta lampica i onda kreće taj autopilot da te vrati nazad. E, tako ja vidim tu ljubav roditelja koju primimo kao ranije. E, onda je Zorica to. Jednostavno, ne bila podrška, možeš ti to, sine. Idi pa vidi da li možeš. Je to reći, ja sad, možeš ti, Bojane, da radiš podcast. Pa šta to znači ti ja kažem da možeš? Da. Vidi, probaj, bit ću tu ako mogu pomoći tvom kolegi oko svetla, da vidimo ko šta može. Da. Znaš, to je cijela nauka, ono, da nešto opet ne mistifikujem, što ne možeš, ono, šta je najgore što možeš da radiš? Ti mi sećam prvog našeg susreta, to kad sam te snimao, i ti si kao, dobro, ovako malo si imao nervozu,
I ja sam sad rekao, brate, evo, sad ćemo isključimo kameru. Ja, koje pole ti sa nas, sa strane sad? Jer ne. Kadar odavde, ovo je jedan kadar. I ne. To sad neko što vidi. Ne. Ali sad, kad bi neko poledo sa strane, mi sedimo u dnevnoj sobi, tvoj brat gleda Instagram na telefonu, ovde je sve onako raspoređeno i to je totalno čudan kadar. E tada su nas dvojicu pogledali u nekoj rupi, sedimo tu sa nekim donesenim stolicama i nešto, to izgleda sad čuje Bože. Ali lep ambijent, priroda. Jeste, ali sve zavisi od perspektive koju gledam. Znači ovo je prevara sad, ja ću ovde se potrudim da ne budem baš, da ne kažem nešto glupo, da ne opsujem, da ovo, da ono. Znači u startu mi tu nešto fino podešavamo. Da. A i najgore što može se desiti da lupim ja neku glupost. Pa nisam ni prvi ni poslednji koji je lupio glupost. Da. Ono, niti sam od, niti mislim da će sad ovo što ja ovdje izgovorim da donese ne znam sad nešto promenu, sad će ne znam, niti mislim, ako neko pogleda neki film, nije loše, pogledajte ove filmove, ajde. Ali evo sad dolazimo i do toga, ti snimiš film, izmučiš se, ne znam, mislim da. Dobro, vi ste sve to, da kažem, zbog sebe uradili, mislim, ono, da imate taj neki dokument, neko svedočanstvo, ali onda ljude mrzi da pritisnu to jedno dugme, da pogledaju, ili ono, izađu posle 2 minuta, 3, mislim, nemaju koncentracije, pa, neš, kako objašnjavaš to sve, ta pa, cela priča? U redu mi je to. U redu mi je to iz prostog razloga jer sam sad malo zrelio, ono. Nisam dozreo, još nisam sazreo, ali zrim polako. Prvi put kad se ja vratio sa Tora, ja sam imao želju iz prosto te neke dečije želje da podelim, da ispričam. Ja, šta sam video, Ali onda ti skapiraš da posle 10 minuta, i taj čovjek je nešto video. Video je da je gužva u Lindi bila. I ne možeš da veruješ, jedna žena je rekla drugoj ženi šta. I sad ja ne mogu da kažem da to nije bitno, jer je to što se kaže ovaj highlight njegovog tog dana. Da. I on, mi smo socijalna bića, svako deli nešto svoje, svako deli ono što nosi, svako deli ono što ga žulja i ono u čemu se on osjeća velikim. Da. Taj čovjek koji je stigao od tačke A do tačke B po nekoj gužvi, on se u tome osjeća velikim. I nije mi zamerka. Drugi put kad sam se vratio sa Tora, ja nisam imao želju nikome ništa da pričam. A ne kao sad sam ja, ne znam, nego jednostavno bio sam u redu sam sa sobom, to je najbolje. To mi je bilo fino. To je tamo suština. Lepo stoji isto u Evanđelju, ja se vraćam opet, a mislim bi to svuda trebalo piše, na svakom ulazu, sajt, na knjigu, bilo šta, tvoj podcast, kusite i vidite. I ovo moj pokušaj da objasnim nešto već degradira to. Dođi i vidi. Dođi i vidi. I to je cela nauka, ono, dođi i vidi. Ti, idi i smotri, ja sad, što kaže onaj ruski film. Pa mi sad možemo ovdje pričati, ovdje će pomisli ultra trkaš tamo neka sekta, neke budale, neki, ne znam, nija. Ali pa, ti obično, si došao i video. Da. I obično i ovi koji su mislili da smo sekta budale, da tamo neki, ono, ne znam, desničar vodi i krštava ljude, ono, na topčideru, ovaj, kako se zove. Dođi i vidi, pa kao je, pa vi, šta, jer ne jedemo živo meso, šta, ne razumem, šta si očekivao, kromanjonce neke koji... A to sam primetio da čim je neka veća grupa ljudi se oko neke ideje, da kažem, složi, nevezano od politike, nego ovako, da odmah ljudi misle da je to neka sekta, da je to nešto... Zato što, ja sam malo pre smo pričali o tom buntu, moja to teorija i duboko verujem da je ovo vek Stavrogina. Znači, to je vek ljudi koji sve navodno razumeju i sve mu se podsmevaju. Jer ti si tu da se podsmeješ, da pljucneš malo na nešto i to je cela nauka tvoja. I ti u tome vidiš svoju važnost, iznad svega si ti, svemu si ti mera, sve meriš naspram svog pređašnjeg iskustva, znači mi možemo da merimo gde god je neka zajednica, a tu je nešto, tu je neki interes, tu je ovo. 8 godina besplatno nečem. Znaš, 6 godina građansko novinarstvo nije besplatno jer je to trošak, treba platiti piće, treba ovo, treba ono, znaš i sam kao sad. Možeš kupiš ako ništa flašu vode da me postaviš. Tako da, ali opet ni to nije, samo eto ljudi, ostavite ljude na miru, znaš, ono, kao pustite svako, u redu da ne veruš to, u redu da ti to bude bez veze, jer možda jeste. Ali nije. Možda ću i ja, možda ću i ja reći za 10 godina da je ovo sve bez veze. Nama je u planu da 2033 snimimo dokumentarac koji će biti, ja mislim, najduže sniman, ono koliko sam proveravao na internetu, eto, možda i tebi zanimljiv podatak da proveriš, pošto voliš da istražuješ. Ovaj će biti najduže sniman, 20 godina bit će sniman dokumentarac. A zvaće se upravo, može brate, ja sam skroz u fazonu. Šta jedna rečenica, može brate, ja sam skroz u fazonu, prouzrokuje
od starta, od 1. septembra 2013. godine do 2033. godine. Jedna rečenica u mailu. Može, brate, ja sam skroz u fazonu. To je cijela nauka. I onda to, da kažemo, tvoj neki sljedeći plan za film je taj film ili će biti nešto u međuvremenu ili ko zna? Ja mislim da je smešan svaki čovjek i neozbiljan je svaki čovjek koji ima plan za život. Tako da ja nemam plan, ja idem, ja imam osjećaj. Ja imam osjećaj da će sve biti dobro. Da. I duboko verujem da će sve biti dobro, pa kud nas put odnese. Jer svi ti neki ljudi, ne znam, Nikola Krđić koji je ovo, sad sam nabrojao, Milana, Igor, Milica, Dule, svi su oni ušetali u moj život. Ne. Nisam ja imao plan, ne sad idemo pa radim scouting, pa ne znam, HR-ove angažujem, pa radimo studiju slučaja, pa ne znam nija šta. Nego su oni ušli u moj život. Ušli, neki će se zadržati, neki neće, ali slava Bogu, to je opet prirodno. Ali opet bez sve priče ne bi bilo tih poznanstva svih i... Pa jeste, ono, da. Ali šta će drugo? Da. Ja tu uvijek kažem, šta ćeš drugo? Da. Da se zatvoriš negdje, da ono, kao razočaran si u sve, mislim, nekako ne, mislim, da, ne ide, da. Mislim. Pa ide opet, možda trenutno, ono sad da. Ti kao, zašto si mi ostavila mene, puštaš Tomu Zdravkoviću, piješ, ono. Možda i to u redu jedan period, ali ne može ni to večno, znaš, mora klima se isključi povremeno. Da. Nemoj sad, dok ja ne ode poslije, ja samo pričam ovdje. A evo sad da se malo vratimo na ove dokumentarce. Zašto si me zvao? ne, zvao sam te zbog ove priče, naravno, jer mislim, bilo bi glupo da pričamo o nekim dokumentarcima i tim uspjesima, da čovjek ne svedoči, da kažemo o tome. I opet si stavio, čini mi se isto Jimmy Chin imao veze sa tim filmom ili... Down Wall nije, ali sa Free Solo jeste. Free Solo. Down Wall je prva priča, to je El Capitan, ta stena, visinske razlike, vertikalno je skoro 90 stepeni. Prva ta priča meni bolja, iako je Free Solo mnogo bolje, oni su dobili i Oscara za, ne znam zašto tačno. Da, vidio sam, za najbolji dokumentar. Pa da, najbolji dokumentar, zašto će drugo, da. I tu je podvig kao podvig neverovatan. Ali opet ako u podvigu izostane ta neka priča, to nešto ljudski taj moment. Ne kažem da ovaj Alex Honnold, kako se već zove, čini mi se, pogrešit ću, nije bitno, ovaj akter koji je popeo Free Solo, da nema nešto ljudski, ali mi je malo kao robot on. I malo mi je sve je samo u svrhu podviga. Da, malo stilizovano što se... Pa nije to naivno, to je što kaže on u tam free climbingu, bez opreme, bez zaštite, tu je, ako želi perfekcionizam, tu ti je vrhunac. Da. Jer ako nisi perfektan, poginut ćeš. Da. Znači jedna greška ti gineš i to je stvarno, ali priča kao priča, da je malo drugačije ispričana, možda bi bilo još zanimljivije. Ali preporučujem ljudima jedan i drugi film da pogledaju prvo Down Wall, jer tu je ta priča kako izgledala, kako se zapravo napravila, opet, da nije napravljena ta staza, kuda će otprilike ići, kuda će se i kasnije u Free Solo on peti, teško da bi on sam po sebi, znači potrebno, jedni smo potrebni drugima, kao što je tu jedna priča pratila drugu, da. Iako su ono nezavisne totalno priče, tako da to su te dve priče koje, lepa je taj moment neizvesnosti, taj želja da, znaš kao ti penješ golu neku stenu vertikalno. Da li to ima neku poentu, da li nema, da li će nekome biti bolje, pa za nekoga ali tvoje, da. Tvoje, znaš, neko, ti pustiš decu u igralište neko, ne znam sad ima tih parkića, neko ode na toboga, neko na ljuljašku. I sad zamisli šta mi kad porastemo radimo. Ja dođem, ne treba ti da ideš na ljuljašku, nemoj na ljuljašku da ideš. Vidi gdje hoćeš, druže, ono, samo nemoj da ugrožavaš druge. A to mi radimo, kao da li je potrebno, da li je apsurdno što vi, oni trče, oni čak ne trče, oni hodaju prazno. Pa jer sam ti tražio pomoć, sam ti tražio novac, jesam ti nešto, jesam ti uzurpirao na neki način. Stavite ljude na miru, ko hoće da bude klaber, ko hoće da bude influencer, super bre. Pa to je lepo, ono, pa i onaj prvi pičiški čovjek je bio influencer, on je isto imao neki tamo Instagram na zidu, znaš, on je nešto tamo crto neko, pa kako koknuo mamuta, pa sad mi ovdje ono, ljudi upet se ribu pa uslikaju. Da. A to je isto kao onaj pećinski čovjek, to se ništa ne razlikuje, a lepo je to.
U startu, u svemu tome je želja da ti nešto podeliš sa nekim. Vada. Ono je tamo, prije jednom si došao neki, nije Bataja, nego nešto, tako nešto, kao, Kiza Bataja se potpisao na drvetu u košutnjaku. Ja rekao, sam si ovo kralja koji od Bataje do košutnjaka, to je dva dana jahanja, došao da ostavi svoj trag. Znaš, sprejom, neće to ništa biti drveto, ali mi zanimljivo ono Kiza Bataja piše na drvetu i taj neko od Bataje do košutnjaka, on nije sreo nijednog čovjeka, mu kaže, dobar si čovječe, volim te, ili bit će sve dobro. Znaš, to je krik njegov. Da, da, da. Krik je, volite me ljudi. Sve ono, i dole, ne znam, možda da smo više voleli nekog. Tu smo komentarisali murale u tvojoj zgradi. Da. To je krik, volite me ljudi. Da. E sad, nismo ni svi na nivou, ko je to rekao, ono, prazne su mi ruke i čitav svijet grlim. Nismo, nije ti dato, to je isto dato nekim ljudima. Da, da. Neki ljudi hoće da budu voljeni. To što ti radiš, isto je ono, ko, volite me ljudi. Ono. Ne ono očajnički, nego prirodno je ono da pokažeš nešto, dete nešto nacrta, ide i pokazuje svima šta je nacrtalo. Da, da. Izvini, sad opet sam ne otišao. Ne, nisi, natrlo si me neka razmišljenja. Ali evo, ja sam razmišljao i ti kad si pričao, sad ove neke priče, mislim i ovo za pecanje posebno, znaš, dosta ljudi, kad gleda tako neki dokumentarac, izražava neku sumnju, da li je to stvarno urađeno i da li tu može da se lažira, da li to može, da li misliš da ima tu nekog lažiranja među tim, da kažem, dokumentarcima, da može nešto da se, ili recimo, evo sad navodim primjer, Jeremy Wade, to je ona emisija Rečna čudovišta, da on putuje po svetu i sad ne znam, on čovjek ono na dnu zaroni Amazonije i ne znam, vidi pirane, igra se s njima bukvalno ono i kao sad ljudi kao da, to je sve, kaže, namontirano, to je sve izrežirano. Onda... A zato što sedi pod klimom. Sedi pod klimom i on zna šta je lažirano. Zašto je bitno uopšte? Lepo je. Pa na kraju krajeva, iako stoji neko sa harpunom iza njega... Pa znam, ali onaj Bear Grylls je preživeo ono, pad, ne znam, iz aviona, bio u koritu, prohodao, popeo Everest, leteo s Everesta, skijao s Everesta, šta ja da pričam o njemu, da li je ono Zlatiborac posle ili nije. Pa ko da je bitno, čovječe, znaš, nije se on zadesio tu. Da. Jer da može se zadesiš u toj priči, da snimaju, onda bi ti ja bili tamo. Da. Pošto nismo, znači on treba tamo da bude nekim zalaganjem, nekom zaslugom je to, da. A sad to, da li je to lažirano? Pa idi pa siđi to sa piranama pa vidi da li je lažirano. Ja ne znam, ja se ne bavim time, ja uzmem ono samo što mi treba. Znaš, ja uzmem poruku. Da. Jer to je, znaš, kao, to je sad kao uzmemo sad, ti mi daš ovo, ne znam šta si mi dao, neku vodu, ja da uzmem da ti tražim pozadje, da pročitam da im da li ti meni stvarno dao li si krijući sipo iz česme. Pa tako? Tako. Pa malo poverenje, ono, ljudi... Kao mučke kad su prodavali svoju vodu kao česmoveču, tako da... Šta fali, pa i to je, znaš, ono, i to je... Ima taj sjajan, to sve, to nisam ga stavio, taj dokumentarac ruski o vodi, ono. Hoćeš kad smo govorili još vodi? Neću, pa uzet ću sam, ono, nije problem. Znaš, i sad su vikali su na vodu, na jednom su služili liturgiju, na nekom su pustali različitu muziku i onda su zamrznuli i kako se zove, ispitivali su molekulu vode. Da, gledao sam to. Znači, tako puno, čak i da to česmovica otpeveš i ovdje stani bar vodo i ona će da postane dobra voda. Ono. I kad sam to okačio, izvini, kačio sam to, bilo je komentara. Ovo je, kaže, ovo je laž, ovo, to ne znam. Dobro, njemu je laž, ono. Ovi što kaže, kao... to su pitali, na primjer, kažem, moj nezvanični duhovni otac, pokojni vladika Tanasije Jeftić, nešto on drža neko predavanje u Atini, ili u Solunu, nisam siguran, i kao na teološkom, naravno, fakultetu, i prošli su neki anarhisti ispod prozora, pored škole, sve što demonstrirali, i vikali su, Bog je tiranin. I... On je, tu su studenti se sablaznili i pitali njega, pa eto, oče, šta vi kažete, no, pa njima njihov je Bog tiranin, oni su takvog odabrali, moj meni dobar. Da. I sad ja da se analiziram dalje Bog tiranin, meni je žao što je njima, što je bilo kome Bog tiranin. Da. Ali, iskreno, ja nešto ne verujem u tu priču. Verujem u stvar izbora. Opet se, ono, pomenuli smo malo prije Dostojevskog. Ivan Karamazov, on kaže, bre, preširok je čovjek, treba ga se uzeti. Ili inkvizitor, ko je već rekao. Da, znaš, ne treba, neće čovjek slobodu, preširoko je to za čovjeka. Ali opet, ja kažem, sloboda i da ti pljuneš ovu zemlju, a zahvaljujući
toj zemlji, tim nekim ljudima koji su dali život, ti si slobodan da pljuneš po njoj. Da, da. Znaš, i to je lepo. Da. Znaš, to je sve neko vrzino kolo koje, uvijek će ga sve ti znati. Znaš, u suštini sve neko, problem je, ono, kad kaže tamo čovjek je mera svih stvari. Pa kako čovjek može biti mera svih stvari? Koji čovjek? Jer Bojan taj čovjek? Jer neko sa televizije taj čovjek? Jer, ne znam, Niče ona čovjek ili sve čovjek? Ko je mera? Jer onda imamo naciste koji određuju da su oni mera. I uzmu ovog na čovjeka kao uzora nekog. Da, da, potrebe ga. Da, da, da. Pa nije mera, nije čovjek, ne može biti čovjek na meru. Da, da. Nije čovjek mera. Pusti čovjeka da živi. I ono stalna priča kao iz ovog ugla gledanje iz ovog ugla. Pa kad smo po ćoškovima. Iz mog ugla ja ne vidim da je tamo kupatilo, iz tvog ugla ti ako možeš da vidiš. Znači, ni nema tu nešto, ali dajde, o to smo opet predaleko. Ma nismo, pa ne sve, ja u sklopu teme. Ali evo, znači kad smo već i kod te priče, imamo tu priču za Edvarda Bernese, The Century of Self. Da, evo mislim da je to, na primjer, bitno da pogleda svako, ja bi to puštao deci u srednjoj školi, onda da prestane se lože da oko bilo kog bonta ili bilo čega. Zato iz prostog razloga Edvard Bernays je sestrić Freudov, koji je opet taj, malo prije smo pomenuli i taj feminizam i sve to i te krugove, opet prva slika feminiskinja, ako se ja ne varam, je bila prva reklama za Lucky Strike. Jer je on upisao, on je našao povezanost između penisa i cigareta i onda su te žene zapalile male penise na Times Square-u i to je bila prva slika za Lucky Strike. To je prva reklama. I onda ti shvatiš koliko zapravo od starta kreće zloupotreba. Da, da, da. A ti misliš si slobodan zato što si zapalio cigarčinu. Da, da. Znaš, u stvari, tad su žene dobile pravo glasa i onda je on iskoristio celu tu situaciju. Tad se u to vrijeme se to dešavalo, tako da ono... Pa to je sve, ali to odgledaš, pustiš da ti se malo slegne i onda se okrenemo jedni drugima. Jer to je isto Atanasije Jeftić pomenuo, sam ga on stalno koristio, mislim da su isto bile reklame za cigare. Čini mi se, on isto navodio taj primjer kao be you, be Cooper. Da. Kao da bi ti bio ti mora pušiš Coopera. Da, ili, da. Ako se ne znam zašto. Ali to je upravo ono što Edvard Bernays želeo. Znači, razoblič čovjek. Da, da, da. Rašrafi ga. Tako. Da bi bio idealan šraf u bilo kojoj korporaciji. Jer ako ti razobličiš čovjeka, da li Bojan sede ovdje ili sutra on ili ja, sve jedno je, bitno se obrće novac. Da, da. Edvard Bernays je pre toga radio u vojnoj industriji. Da. Pa je sve to ono, taj marketing oko ratovanja i sve to iskoristio kasnije. Opet u službu kapitala. Opet, što kažeš Kabo, on je onako duhovan čovjek i veruje u čovjeka. On misli da to on čak nije ni mislio da radi ništa loše. On je verovao u to. Da, ali... Jer sad, zašto mi poverujemo u nešto što je ono... Samo treba odgledaš što vidiš otprilike šta se tu dešava, vidiš kako to svijet funkcioniše, prepoznaš na nekim primjerima. Naprimjer, mi smo prošle nedelje imali predavanje, preprošle, bio je gost Bojan Arvutina iz Muzeja genocida i pričao je o genocidu, šta je zapravo. I sad je on nabrajao neke iz neke knjige, tamo 10 nekih stavki genocida. Ja sam 7 stavki prepoznao u ovom sad vremenu. 7 stavki. Od da imam jednog protivnika, da je neko zatucan, da je on pretnja, da ovaj koji neće ovo, morat će ono, da ovaj koji... lančano, dođeš do 7. stavke. Sad fali ovo logorčić, malo komorica i malo ubistva. I istrebljenje. Ali valjda neće, sad smo mi humani. Da, da. Baš smo humani. Tako da, eto, Central of the Self ne bi se nešto puno zadržavao oko toga. Bitno je da se pogleda, malo je duži, ima ga na YouTube-u, oko 4 sata iz delova traje. Ali ne traži da se gleda u kontinuitetu jer je prosto film kroz različite faze. Pa jeste, da, da. I mislim, naravno, to je njemu bila želja, dakle, Edvardu Bernaysu ili Bernaysu, ne znam sad kako se izgovara to njegovo prezime, nije ni toliko važno. On je bio nećak od Freuda. I on je želeo da ljudi dakle, sebe vide kroz to neko dokazivanje materijalno, da kažem, kako su oni autentični, što ti kažeš, ako puši određeni
određene cigarete, on je kao sad... Pa dobro, on je i stvarao potrebe. To da si ti autentičan zato što imaš nešto, to isto pećinski čovjek se ne razlikuje. Po krznu koju si nosio oko vrata se je vidjelo koji si ti lovac. Da. E sad što je nešto malo devastirano, sad što, ne znam, ispadoše da su svi lovci koji voze, ne znam, dobre automobile i nešto i što to otišu neki drugi stran, to je opet sloboda. Bogu hvala na tome, svi se zalažemo za slobodu, pa i to da neko ko nije, jel te? Da. To je prosto svako svoje nešto. Ne. Njegova knjiga Kristalizacija javnog mnenja je koristio ju je i Goebbels, tako njemu je bila kao neko štivo. Ali i on je, od njega dolazi ovaj termin banana država, jer je on to bio zaslužan, recimo, u Latinskoj Americi, za sve ono što se loše, da kažemo, desilo tih 50-60 godina, kada je ga je unajmila kompanija United Fruit, da kažem, za male pare, odnosno ni za što, malte ne uzme neke tamo plantaže seljacima. I tu je nastala nevolja kada je u Gvatemali bio, ne mogu da setim kako se zvao tad predsjednik Gvatemala, Gutierrez, tako nešto. I čovjek je dao seljacima te neke, to jest za jeftine pare otkupio te neke plantaže i onda je nastao haos. Onda su oni njega unajmili da on tu reši stvar. Ispalo je kao da su oni pretnja po američku demokratiju. Ispala je neka revolucija, haos i na kraju kao rezultat toga imamo stotine hiljada pogubljenih ljudi. Neverovatno, a oni sa druge strane su fino zaradili i nastavili su dalje svoju priču, tako da... A tačno, ali to je opet ono, i to se ne bi desilo da su ti ljudi bili okrenuti jedni drugima i da... Jer koliko god mi imali koruptivnih pojedinaca, koliko god mogao da kupiš jednog čoveka, 10 ne možeš. Da. E sad, problem je možda tog nekog ono straha koji je nepotreban tih drugih 10 ljudi. Da. Ali opet, eto, ne bismo znali sve to, ne bismo imali primjere, to od veka je ono, isto postoji da jedna grupa ljudi ne želi ništa da rade, da živi dobro. Da. To je isto prirodno. Pa jeste, da. To imamo na svakom ćošku primjer neki. Da. Ali dobro, sad hoćemo pričati još nekom dokumentarcu, ili ćemo sada pređemo na... Čekaj da vidim šta sam ja ovdje stavio. Da, posle toga, da, Giro the Dream of Sushi, to nismo pomenuli, to mi je... Ovo je dokumentarac o sushi majstoru koji u nekom podzemnom prolazu ima dve Michelinove zvezdice koji sa 84-85 godina, koliko ako se ne varam sad, ima i dalje radi. I to mi je baš dokumentarac o posvećenosti, o predanosti da ceo život posvetiš na izgled nekoj stvari koju sad pogotovo imaš kurs od 3 nedelje, te neko nauči da ti to praviš. Da. A neko posveti, ne znam, njegov sin radi na algama, i kaže, tek 7 godina radim, još nisam na nivou oca. Meni, ja sam čovjek koji po prirodi voli da se interesuje za stvari, volim da ih, što kažu ovi moji prijatelji, da ih obesmisliš radeći ih. Meni je to zanimljivo, meni je zanimljivo da vidim posvećenog čovjeka. Mislim da treba gledati u posvećene ljude. Posvećenog autolimara, posvećenog varioca, posvećenog nekog ko radi prelom knjige. Naprimjer, sad mi je bilo zanimljivo, dao sam časopis Blagodarje Vladimiru Jankoviću. I njih svakako treba preporučiti Blagodar, je da, sjajan čas. Da, sjajan čovjek, isto sam gura neku priču sa svojom porodicom, otvorio je i kaže, što je baš dobar prelom. To su te neke stvari koje ne mora, nek primeti jedan čovjek. Da. Sad može Ivica da se busa u grudi i kaže, jaoj, pa niko da primeti moj prelom. Pa eto, primetio je taj čovjek i to je nešto lepo. Pa ja sam setio sad kad si to pričao, kad sam radio u prodavnici šampona. I sad oni su prodavali i neke noževe japanske, mislim, pošto su sarađivali. I sad ušao je čovjek sa ženom, pošto je to bio ženski frizerski salon. I sad, znaš, on je uzeo to i kaže, što je lep dizajn, što je, znaš, ono, baš je onako oduševljavao i gledao je ono kao, viš, nisam nikad vidio ovakve noževe, znaš, baš je udubljivo u to, Da. Tako da i meni onako je lepo kad vidim da se neko udubljuje tako u nešto, ono, da vidi nešto što možda neko bi samo, eto, prošao, ne bi ni pogledao, ne znam šta, tako da, Pa to je ono, mislim, što fali malo možda danas, bez da osudim ovo vreme, ali tako je, što
nemamo baš prilike da vidimo te neke posvećene ljude, nemaš prilike da vidiš tu priču iza, nemaš Da. prilike da vidiš kako neko, kako izgleda čovjek koji Da. stvara, koji se trudi, koji nije to manija, nije to opsesija sad to za nekim perfekcionizmom. Da. Jednostavno, to je tvoje. Taj čovjek je prepoznao da je to njegovo, sa svojom porodicom radi, opet jedan sin ne želi da radi s njima, jer kao, On je valjda svoj restoran da, ima otvorio. svoj restoran Da. i što opet lepo. Da. On ne vidi to tako, on misli da treba to drugačije, verovatno i on odličan sushi majstor, Da. ali Giro je Giro, zato se film zove Giro Dream of Da. Sushi. Znaš, ne zove, ono sad ti kao uzmeš, niti treba da budeš, to je bila zanimljiva scena, došao je brat kod mene i sad nešto jedemo, i hoćeš da jedeš, hoću, i sad mi jedemo, ja ne obraćam pažnju, vidimo on ne jede, gledam, šta je? I on kao, šta radiš be to ludače? A ja, ono, shvatim da sam, posle tog filma, uzeo sam da vežbam da jedem šta pićima, ono. Da, Ja nešto ono nikad nisam jeo te stvari i to, da. ali sam jeo nešto tako banalnu stvar, neko Da. normalno koje se ne jede šta pićima. Bio rekao je, gledao sam super film, pa mi to palo na pamet, ali nisam poželeo, ne znam da ja sad pravim sushi ili ne znam nije šta, nego prosto mi je lep taj moment. Mnogo je lepo Jes, imati da. poštenog, ne znam, nekog domaćina koji pravi finu rakiju. Slušati ljudi koji znaju kako se pravi rakija, to ti isto poezija. Jest, jest. To je jako lepo, taj moment, odnos prema dalje dozrelo, nešto sazrelo, trenutak, temperatura, hladno, voda, koliko, sve to lepo. Jest. Pa ja gledao sam, mislim, nije to dokumentarac, to je bio neki, da kažem, kratkometražni, da kažem, film o čoveku koji je bučar, koji isto tako imao, ne znam, da li na Brooklynu ili negde, ovaj, E, obučar gledao su sam i radi. ja to, Da. bravo, da. To mi je nekako sad sam povezao s ovim što si A pričao. lepo, ne zamisli za ti to koliko pocepaš patiku, a nešto, okej, okay, ne treba se vezivati za stvari, ali može ti drago, možda neki prijatelj poklonio, Da. možda, ne znam, si prošao nešto sa njima, i neko im udahne nov život. Da. Sve to isto umetnost, ono. Kad ti, ono, ne znam, pokojni moj prijatelj Milan Tucović, slikar i vajar, on je voleo tako od tih nekih bačenih stvari da ih njih umetne u svoju umetnost, da ih Da. oživi ponovo. Da. To je Jer to lepo. nešto imalo život u jednom trenutku, nekome je To nešto je japanska značilo. filozofija ima, ona, Pa zato ga Kitsuni. valjda i vole Japanci, skoro su mu, iako je preminuo, Da. držali, Prerano. imao se jednu izložbu i film je snimio, baš neka japanska umetnica njemu, sad zaboravim se kako se zove, dokumentarni film kratak o njemu. Imamo i priču, dobro, to sad ima dosta priča, naravno, vezanih, ovo što ti kažeš, ne treba ni glorifikovati sve, ali evo to, meni je to bila simpatična priča, čovek koji je radio ko stolar ceo život i sad je on, ne znam, koliko skupio neke milione, i na kraju je on to sve dao za 30-oro ljudi koji su se školovali na nekim Evo vidiš. koleđima i onda su se svi oni našli, ono, isto je to bilo zanimljivo, taj video. Ali, na primer, znaš, ono, opet, ovde se vraćam na one komentare ljudi, kad sam okačio to, recimo, bili su komentari kako kao stolar može da zaradi kao milione, otkud njemu, kao da je bio u Pa Srbiji, zato on ne što bi nije za... sedeo pod Pa, klimom, opet se nego je vraćamo na bio istu u priču, pa radionici. tako je. Klima je problem. Da. E sad, ja mislim da smo, ono, to je to što se dokumentarnih tiče. Da. Ovdje sam stavio Bleed for This priču Bokser. o bokseru, o, američki urađeno, malo, Da. možda će isto da se osvrnu ljudi da na te komentare i to kao, e sad to je banalno, nešto, ali istinita priča, čovjek to proživeo, imao je saobraćajnu nesreću za koju nije kriv, šrafovi, biro je operaciju, to je čovjek koji nikad nije popio ni jedan painkiller, znači ništa Da. što će negirati bol. Da. Nuđene su mu dve operacije, jedna koja će od sigurno hodati, druga nije toliko sigurno će hodati, ali imaće opciju da se bavi dalje sportom. I sad ceo taj moment da je on ušrafljen, nisu mu ti neki šrafovi u glavu, da Na mu sve vrat drže. proteze dok jede, Da, dok... da je on kreće već da vežba Da. sa tim, ne znam, ono, u podrumu, jer su već ono i porodica i svi, kao nema toga ništa i kao čoveče. Da. I on se nakon toga vraća, ide u težu kategoriju i bude ponovo svetski šampion. I zašto taj film sam pomenuo, meni je najzanimljivija ta rečenica sa kraja, gde on radi već intervju kad je završio karijeru i sad ta novinarka ga pita kao kako je izgledalo kroz karijeru, šta ti je, ono, šta se tu dešava, šta je najteže bilo i on kaže najteže što ljudi non stop lažu nešto. Da. I kaže on, kao pita ga novinarka šta je najveća laž koju ste vi ikad čuli i on kaže nije tako jednostavno. Ona ga pita šta nije tako jednostavno. Ne, to je najveća laž koju Da. sam ikad čuo. Da.
I ljudi ti stalno kažu, e, nije tako jednostavno da imaš podcast, nije tako jednostavno da otvoriš svoj restoran, nije tako jednostavno da odeš na ono selo koje smo... Nije tako jednostavno roditelj da budeš ni. A zapravo sve je tako jednostavno. Samo počneš. Ako si ti jednostavan čovjek, sve je onda oko tebe jednostavno. Da, da, to je i na mene ostavilo najveći utisak od celog filma. Ali, naravno, i ta rečenica posle toga, ovaj, kad je rekao on, kao i doktori su mu rekli, maltene da neće moći da se bori, nego maltene neće moći da hoda. I ovaj, kaže, ali ja sam rekao, ovaj, doktoru, vi ne znate kakav sam ja čovjek. Znači, vi ne znate kakav sam ja čovjek i to je to. E, to jeste. I to je sad normalno. Medicina je jedno i statistika je jedno. Da. E, sad, koga su oni pre toga? Koji uzorak su imali? Da. Opet ono što kažeš, mera. Koja je mera? Da, da. Većina ljudi su tu, da. Koji to su tako shvatali. Da. I ljudski je, čovjek je uplaši i bude i mali i ovakav i onakav. I to je u redu. E sad, samo to je problem tog momenta identifikacije, gdje se mi kačimo na šta. Jer mi ne volimo prevelike odstupanja. Naučite škola, razobliči čovjeka, te nauči da ne odstupaš previše. Da, da. Da ne odstupaš od zagrade, od okvira, da bojiš tamo u okviru, da linija mora da bude ovako. Možda i mora, možda i ne mora. Ali recimo ultratrkač uči neke druge stvari. Recimo slogan ultratrkača je, nama nije cilj. Mi ne trčimo brzo, mi želimo stignemo daleko, naš imperativ nije pobjeda pojedinca, nego bolja zajednica, naši rezultati ne govore da smo bolji, nego da možeš i ti. E, pa jako lepo rečeno. I sad nadovezujem se na ovo, mislim što smo pričali, nekako mi ide u sto. Pa reci mi, kako bi to, šta je tebi motiv da ideš dalje, ono kad vidiš možda da... Kad si u krizi ili možda i nisi u krizi, ne znam, ali ono kad misliš da možda nešto nema smisla ili... Pa kako nema smisla, ono, sad opet se vraćam na ovo svoje, ajde, kao nećeš cenzurisati i ostalo, neću, Hristos je vaskrsao, znači sve ima smisla. Mm-hmm. Cilj, sad zavisi gdje smo stavili cilj. Ja to sam u posljednje vrijeme ponavljam i to mi je ovaj zanimljivo. Cilj jeste, sad kad pričamo o slobodama, jednako slobodan je onaj crnac u Africi, i onaj bogataš na Manhattan. Da. Jednako su slobodni da budu svetitelji. Znači, mi smo pozvani da budemo sveti. Ako nam je cilj da budemo svetitelji, krize ovako i onako mogu da budu tu. A sad... Evo, to da... se ljudi kažem sad kad si spomenuo to, u Americi, recimo, pošto imam tu ljude koji su mi bliski, koji žive tamo, kažu, sad je to toliko počelo da bude ta politička korektnost i to kao da, ono, te rasne kao neke razlike, ne znam šta, da se oni sad žale na sve, bukvalno, sad je, znači, sad to guši slobodu, sad je to totalno suprotno od onoga što je izazvalo... Pa ne, izazvalo... to je isto imao, bio je kod onog, kako se zove, Red nešto, podcast britanski, pa ona Ipče, kako se zove, gostovao, isto dobar, pa govori o tom gender fluidu i ono, poenta je da ti... Postoje ovi, postoje oni, postoje trans, postoje i da se oni između sebe svađaju. Znači, poenta je da napraviš toliko mikro nekih posebnih, ovi su oni, da prosto ne postoji mogućnost da se ništa objedini. Ali opet to nije ono sad kriza, krinein, sud. Čim smo u krizi, znači nešto, ili sami sebi sudimo ili ono, ali što bi sam sebi sudio nešto, normalno, ako živiš po nekom načelu koje osjećaš da je ispravan, da. Neće doći do suda. Može da se meni ne sviđa što sad ova klima ne hladi dovoljno. Pa ja ne mogu da se žalim sad, je kao nije život bio, nije milovao ili nije pravedno to ili nešto. Znaš, ljudi brkaju neke stvari. Pozvani smo ovdje da živimo, da služimo, budemo tu jedni za drugi. A sve preko toga je blagodat, ono, i sve preko toga je luksus, i sve preko toga treba da se radujemo tome. Jer ono, osjećati radost u srcu oko svih tih nekih stvari, što smo mi opet slobodni, da dođem kod tebe, pa sada odem na Košutnjak, da snimam gore razgovor, pa a pre toga da radim malo, moram nečega da se živim, pa posle toga malo da radim, pa onda možda večeras da zalijem baštu, ja uživam uveče zalijem baštu tu.
Iako tu ono, koristim tu česmu koja je javno dobro, pa onda dođe, pa svako ti postavi pitanja, opet i tu ja sam čovjek koji ne voli puno da razgovara, ne volim da odgovaram na banalna pitanja, tu sam naučio da jedno od 10 pitanja neće biti banalno. I sam naučio da je vredno da saslušam i tih 9 pitanja, da ja držim crevo i zalivam baštu i pitam me čovjek šta radite. Ne znam, ono, razmišljam što kaže ovaj gospodin spremao položaj ruske inteligencije, to radim, ono, pa šta radi, zalivam baštu, ali opet, onda dođe 10. čovjek i porazgovaraš sa njim. I to je opet susret, sretenje, sreća, i sreća je i u ovom susretu, tako da ne treba odbacivati tu nešto puno, ni tih 9 ljudi koji će te pitaju šta radiš da zalivaš baštu. A dobro, reci mi, hoćemo sad da nastavimo u istom ritmu za... Ima sljedeći film, je onaj Unbroken, isto istinita priča, ti si pisao o tom Italijanu koji je bio učesnik olimpijskih igara, beš imao bronzu pre... Mislim, ne znam je bronza ili je bio tu negdje među 5-6, a svakako ono znači, nešto visoko je klasen. Znači, uspešan sportista pre drugog svjetskog rata, tokom drugog svjetskog rata učestvovao je u ratu, završio kao zarobljenik u japanskom logoru, i tu je cijela ta borba. A to kako je završio, bio je pre toga 47 dana na otvorenom moru. Tačno. I ovaj, oni su davali signale, oni još dvojice, jedan je umro među vremenu, u tom nekom gumenom čamcu su, znači, bukvalno plutali na nepoznatoj teritoriji i ovaj, i odjednom se Japanci su ih vidjeli. Ono, mislim, sreća kao u nesreći. Nesreća u nesreći, bukvalno. Ali opet kad pogledaš, taj čovjek je doživio, on je nosio olimpijsku baklju kad 92. u Barceloni. Da. To je, meni je to priča, ono, taj odnos tog stražara, čuvara i njegove gordosti i ovog čovjeka i dobrote i pobjeda te dobrote, koliko zapravo dobrota jednog običnog čovjeka. Da. Ne mora, nije tu izašla kao pobjednik, ali je pobjedila. Jer istinska pobjeda bi bila da su se oni, kad je on tražio da se sretne s njim tamo 90. godina sa tim stražarom, da je, pošto je ovaj koji je bio zarobljenik, koji je bio mučen, on je tražio da se oni oproste jedan sa drugim. Da. Ovo Japanac to nije želeo. Da. Ja, to je recimo poraz. Poraz. A cijela ta pobjeda, cijela taj odnos, koliko se on borio, koliko je... bukvalno ono, skoro smo pominjali Viktora Frankla, koji je začetnik logoterapije, lečenja smislom, i on je bio i sam u logoru tokom drugog svjetskog rata, i on je pisao upravo o tome. O traženju smisla čak i u logoru. Tako je. I taj moment gdje on podiže ono deblo u filmu, u Unbrokenu, i svako zove, jeste? Da. Unbroken, gdje on drži ono deblo gdje neće da ga spusti. I gdje mu svi aplaudiraju. Da. Sad ti tog čovjeka da pitaš šta je volja, pa ne možeš da objasnim mi šta je volja. Ne. Pa šta je volja za životom? Pa biti živ, ono, biti živ, radovati se. A opet, taj čovjek je živio tako da se ne plaši smrti. Da. E to je to cinculiranje, da je on mogao da, ne znam, da poljubi cipelu, onda se, ne znam, da se povije. Da. A nije ni to rješenje. Ali interesantno je za njegovu priču, da sam ja pročitao, da nije prikazano u filmu, da je on posle toga bio naravno žrtva razmišljanja tih o osveti, odao se u jednom trenutku i alkoholizmu i sva ta njegova borba, ipak se na kraju izborio, doživio duboku starost, 95 godina, tako nešto, i ima taj snimak legendarni od pre par godina, kada na stadionu čita to oproštajno pismo koje je napisao za tog stražara, jer ga nije to video kad je bio u Japanu, nije imao priliku. I eto, mislim, stvarno, nevjerovatna priča, mislim. A što je, to su različite poimanje ljudi, ono, ja ne mogu da kažem sad, ja ne bih praštao tuđe ime. Mm-hmm. Ne mogu ja praštao tuđe ime, mi olako govorimo nešto. Da. Sačekaj, mislim, nemoj sačekaš, ne da je Bože se desi. Da se mom bratu, tvojoj sestri nešto desi. Ne znam da li bi bili baš toliki hrišćani. Da. Ali opet, ja bih voleo da budem. Da imam tu snagu da se molim za čitav svijet. Jer meni je definicija, po meni, pravde i pravednosti. Pošto to komentarište uvijek dalje nešto pravedno, nepravedno, kako si ovo, kako si ono. Pravda, to stalno citiram, da Serafim Sarovski je to rekao, je kad zgaziš cvijet, a on miriše. To je pravda. I kad ti to uzmeš kao da ti to pravedno, ja druga pitanja ne postavljam dalje.
Tako da što se tiče tog filma, ne znam si ti, ti si pisao više puta, čini mi se, o njemu. Da, jesam, ali ovo i za Viktor Frankla sam pisao, ovaj, to je isto, ja sam čitao tu knjigu Zašto se niste ubili, tako je kod nas prevedeno, neki kažu dosta nesrećno, ali po meni okej, skroz nas, onako privlačan, kako bi rekao. Yes. I ovaj, on je tu napisao, meni je to interesantno koliko je on, kako bi rekao, posle svega, ne znam, objektivan, ne tako da kažem, znači realan. On je napisao da nisu ni svi stražari bili loši, nici su svi koji su logoraši bili u tim, ono... E, znaš kako, ja to, meni je jednako kriv i onaj koji je držao, dizo rampu u logoru i onaj koji je tamo držao kamu u logoru. Nema mi to razlike, da. To je opet naša pretpostavka, ono, gledamo crtači pa mi zamislimo kao nekog Nemca koji ide i šutira se, ne, on dođe kući, poigra se s detetom, kaže dobar dan, ljubim ruke, prinese stolicu. Da. Samo je zao. Naravno. I to dalje neko loše. Ne, učešće u svemu tome je za svaku osudu, ali on je vjerojatno mislio na dnevnom nivou ono što se dešavalo, ne mislio, nego tako je napisao. Ovaj, ali meni je interesantno što je on rekao da je njemu najveća pobjeda bila to što on nije hteo, onako izgladneo, mislim, ne znam koliko je kila imao, i uopšte ti ljudi koji su bili tu, on nikada nije ni od jednog logoraša ukrao parče hleba ili ne znam što su neki drugi možda radili, i on je rekao da je to, tad je osjetio taj neki, da kažemo, smisao, ovaj, znači, to je ta ličnost koju ne može ništa da, ovaj, to neko dostojanstvo, je tako da kažem, koje, ovaj, ne može ništa da, ovaj, uništa. To je najviše i boli ove koji vole, na primjer, te kapitalisti, to je čovjek koga ne možeš da slomiš. Da. Njemu to nije jasno. Kako ne mogu te kupim parama? Kako ne mogu da te zadobijem batinama? Kako? E sad ono, jedan isto od filmova, pa možda dobijem pošto slična tema, je Hidden Life. Hidden Life je pričao istinita o austrijskom seljaninu, da ne kažem seljaku, koji je bio pozvan da učestvuje u, jel te, nemačkim trupama. Pa da ne sad ono što kažu mladi, ne spoilujem film, da ne pričam. Cijela suština što on na kraju nije htio ni da potpiše samo da je deo toga, znači nije morao ni da učestvuje. Da. I cijela priča o tome, opet Žarko Vidović, pokojni naš, ja mislim, jedan od najznačajnijih filosofa u posljednje vrijeme koga smo imali od Ave Justina i Vladike Nikolaje, čast izuzecima, još koji možda ne mogu sad setim. On je tu prosto stvar rekao koja je apsolutno vezana isto i za taj film. Mislim, nije komentarisao na taj film. Nas niko nikad ne može da natera na greh. Čak ni onaj pod čijim smo batinama pristali na greh. Jer i pod batinama si odabrao greh. I pod batinama si pristao na to. To opet, iz mojih usta, može da zvuči banalno, neko možda, ali iz usta koji je čovjek odabrao batine i nije pristao na greh, onda mu se može verovati. Hidden Life, zašto je zanimljivo? Opet, razumevanje, mnogo je priča, porodica, žena, deca, čudesa. Čovjek koji ima i porodicu i dva ili tri deteta u tom trenutku. I mnogo je to lepo i snimljeno, širokim kadrovi, kontrasvetlo. To je Terence Malick, on je poznat. Genijalan, ono, ne neko pomerajući neka kamera, nešto ludački. Prirode, ali opet, i da. Ja sam tvoju preporuku i pogledao film, moram da kažem. Da. Tako da, ono... I sad čovjek koji već je ono šta se tu dešava, sedi, i tu su i različite borbe, lepo predstavljeno. Jedna strana, druga strana, u njemu, koliko se on raspinje, koliko je zapravo... usamljen u tom svijetu. Ima ta, to si malo preko, osuđuješ. Yeah. On sedi pre te scene koju sam htio da opišem sa nekim tamo kardinalom ili nešto. I sad taj kardinal pokuša da ga odgovori. Pa nije, eto mi, to tako mora, to nam je posao, ni ja nisam za ubistvo, ali eto, to je naš narod, podržava. Yeah. I on kaže, ja to ne mogu. I ovaj ga pita kardinal, da li me osuđuješ? I on kaže, ne, ja samo ne mogu da radim stvari koje ne osjećam. I zanimljiva je scena da je on kad odlaze, odvodi ga straža, kardinal dođe, sedne u njegovu stolicu ovako. I na trenutak proba da se osjeti kako je biti u njegovoj stolici. Ali za to nije dovoljno, samo spustiš dupencu u stolicu, mora i malo se... E sad, sa suprugom, bukvalno stani pani, i ono sedi pored njega. I on ovako gleda i... kaže, da li me razumeš? A ona mu kaže, ja te volim.
Ne moramo mi ništa da razumemo ako volimo. Da. Ne može ona to da razume. Da. Niti je potrebno. Ali je dobro da ga voli. Da, da, da. Tako da, kad bi svi mi imali ljubav i prerazumevanja, ovo bi bio raj. Pa vrlo poetski film, može se reći. I mislim, uopšte Terence Malick ima tu te široke kadrove, to mislim, jako, jako lepo snima filmove i nije puno snimio tokom karijere i eto, tako malo je, da kažemo, specifična pojava koja se ne pojavljuje uopšte puno nešto u medijima, a snimio je neke filmove koji su stekli ogromnu popularnost, da kažem, jedna Crvena tanka linija je njegov film ratni. Jeste, odličan, ovaj ratni da, film. Da, da. Tako da, eto, ono, mislim, što se tiče njega, stvarno su umetnička dela. Ali taj film je uvek ono, kad ljudi kažu šta se ja mogu, to mi samo radim svoj posao, da. Evo, mogo si ovo. Nije osuda, ali mogo si ovo. Ima mnogo istina tu. Ali reci mi, da li može nešto da bude ne osuda, nego spoznaje čovekova? U tom smislu, ono da... Spoznaje, ono, meni je to isto motivacijni film, što bi ja, ako Bog da, volao da budem sa te strane, volao bi da budem žrtva. Znači, ne imaš ti ovih pametnih ljudi sa teoretičara koji kažu možda smo mi mogli pametnije da prođemo u drugom... Možda možemo i sad, ono, znači kao... Možda može i dete ti bude, ono, ti roka neke po Afganistanu, NATO trupama, možda može... Znači, tu ima sad i u knjigama, piše da je tamo taj janičar, on je bio... Imao je prostora da napreduje, da to bila elitna vojska, da ono, ono... E sad, što je to, oteto dete, što je on... rato protiv svoje države, što je to sve nasilnim putem stvoreno, to je malo drugo, ono. Ali spoznaje da smo slobodni da odaberemo, meni je to spoznaje, meni ja kažem, Žarko Vidović bio u onom vozu koji je išao za Jasenovac, kada je otpeo na pesma Đurđevdan, e to je spoznaje da možda budeš sveti čovjek, te ćeš dalje čovjek. Pa, recimo, šta sam još teo ti kažem vezano za to, tu se opet, da, sveti čovjek, opet to dostojanstvo i to smo pričali, to sam čitao čak za neki naš isto, u Drugom svjetskom ratu, da li oficire, ne znam šta, kad su ga vodili na streljanje, okay, čak možda sam vidio u tom intervju, da, da je preskakao bare da ne bude uprljeno ono kad ga streljaju, tako da, pitali su pa zašto, pa ne sme srpski oficir da bude uprljeno. Pa jasno, mislim, to je, opet pokušaj da se objasni bilo šta je degradirajuće. Da. Nisam bio u toj situaciji, voleo bih da ne izdam, voleo bih da se pokažem dostojnim. Da. Ali opet... sad, Bože moj, ono, sad imamo klimu, ne kušaj nas toliko, ali eto, dobro su te stvari i pod klimom da imamo neku naznaku, ako slučajno isključi klimu, da ne uzmemo, prodamo veru za večeru i da samo zbog klime da uradimo neke stvari, da kažemo, pa vruće je, pa mislim vruće je, ono, svašta je nešto ono, se dešava. A dosta toga, dosta ljudi se vraća uvek, kažem, na tu neku prošlost, ono, kao da im je lakše da se prepucavaju oko prošlosti, a da ne urade ništa u sadašnjosti da bude, recimo, bolje, ono, mislim, to mi je malo onako, kod bolje da su trošili tu energiju prepucavanja o prošlosti, da su radili nešto korisno, da kažemo, u sadašnjosti. Pa ne znam, ne znam da li je bolje, nije bolje. Nešto, nemam baš puno vremena da, mislim da je ljudi koji imaju vremena da razmišljaju o ljudima koji ne razmišljaju, mislim da bolje da utroše i oni neko vremena. Ali u redu, to je nešto neka razbibriga, ono... On, prosto kad se baviš, da kažemo, kad si u tom nekom, daj da kažemo, internet svetu, društvene mreže i to, svašta vidiš, hteo ili ne hteo, ono, mislim, tako da, ono... Pa ne, i to... Da. Ja, mislim, vremenom ono, ne želiš da viš, ali kako bi rekao, u početku ono, navikneš se, kako bi rekao. Ali i to je vapaj, i to je neki vapaj. Ja kažem, i onaj tamo onaj nesretnik što se možda prijavi za neki reality ili tako nešto, on je uložio napor. Prijavio se na konkurs. Ovo je tamo, kaže, raspisujem konkurs za najveću budalu. I on kaže, evo, ja sam vaša budala. Da, da. On je uložio napor, pa ja se nisam prijavio ni na jedan konkurs. Da, da. Poslao sam film, možda, ali i to blago lenjom, nešto, ona, možda jedan, dva, onaj, kako se zove, to festivala, ali nešto. A taj je otišao na konkurs, znači on je bolji od mene. Jer on više veruje to svoje nego ja u ovo svoje. Tako da i to je legitimno, i to je dostupno.
Bogu hvala, ti si malo pre rekao, ajde isključimo TV, da ne drnda, ono, prošli put je skrenuo pažnju tog podcasta. Isključiš, brate, TV, poređaš, ja TV nemam u kući, mislim, ima jedan, ali ne znam da li radi, stoje knjige ispred njega, niti ja sam pročitao sve te knjige, da se ne lažemo, nisam sve, ali skupljam ih, pa nešto pročitam, nešto ne pročitam. YouTube isto dobro urađena stvar da ti tamo možeš ono, ne, ono da blokiraš, ne prijavljuj mi, ne prikazuj mi, blokiraš, ne prikazuj mi, ne prikazuj mi, i onda kad uđeš tebi može da izađe otprilike ono što ti gledaš, znači ili tamo i obrišeš nešto, upišeš ti, znači ti u onom tamo browseru kucaš šta te interesuje ili te ne interesuje, što opet u redu, ono, tako da. Da li bolje, da li ne bi bilo bolje, bilo bi dobro da, da generalno, i ako krenemo pričamo loše o ljudima, počnemo nešto da radimo, da sređujemo kuću, da, da, da je, jer mislim da u tom momentu kad čovjek koji krene nešto da radi, malo da se znoji, da, da ode da prošeta do prodavnice, da možda sredi ispred parkića ili, ili sredi svoje nešto, svoju policu sa CD-ovima ili nešto, odmah bude bolje. Odmah bude bolje i odmah će imati manje prostora priča loše o drugim ljudima. Pa evo, kad smo već kod toga, ovaj, ti si stavio dva filma koje, u kojima glumi Will Smith. Jeste. Ono, jedan je opet ta iskupljenje za grehove, onaj, kako se zove, Seven Duša, koje on kao hoće iskupi. To je malo, ajde kažem, bez da, da, da odličan je film, je mnogo značio, ali je malo taj katolički po, ono, pogled tamte za vamte, dam ti ili oduzmem ti pa ti dam. Da. On je čovjek istinski se pokaja. Da. Možda nije morao onako ono da uradi. Ono je herojski. Frajer je on onda dok ono uradi. Ono da, stvarno je da, fino. Da. Ali nije ni morao da se ubije. Ono. Da. Znaš, ali lep film. Da. Yes. Opet istin, bazirano na istinu priči, naprimjer ta dva su mi filma zanimljiva i ovaj, kako se zove, Potraga za srećom. Je lep taj moment, ono, sad kakav je taj čovjek posle bio kad je stekao taj novac i ovo dalje, on posle se bavio svojim detetom, to ja ne znam. Jer mi ne znamo šta dolazi posle, posle nedelje. Da. Ja kažem, uspjeh se desi u nedelju, kakav je ponedeljak, to zavisi od čovjeka. Imam uzisto za boksera, izvinim se što te prekidam. Ovaj film o bokseru, Jačenca se zove što smo ga spomenuli, on je recimo posle karijera, on jeste još 10 godina je boksao posle ovog svega, to je podvig, ali on je posle postao kockar. Mislim, on je bio i kockar i u filmu, to se vidi. Yes. I kažu da je sve prokutsko što je zaradio, mislim, na tako da nije taj deo prikazan u filmu, no, nema veze, ali to su i bolje. Pa nije bolje, mislim, to su Božji darovi, on je to dobio, on je to vratio. Kako je njemu bilo, on je čovjek koji nosi ono te teške boje u sebi, znaš, ono, to mi smo stavili drugi film, svi smo obojeni nekim teškim bojama. Teškim. E sad ako se ne ukvačiš za onaj izvor, za semafor, pa taj dron izgubi skroz GPS signal ili ga nikad nije ni imao. Da. No ovo je bitan taj GPS signal od drona. Nije ni to za zameriti, njegova stvar, mislim, ja se nadam da isto i on nije ugrozio nekog drugoga. Da. Jer to je mnogo bitno, da mi tokom činjenja to ne ugrozimo nekoga drugoga. E sad, njegova stvar, kako to, opet to idealizacija ljudi, tih nekih, ja kažem opet, ja volim da vidim prave sportiste. Pravi sportista je malo. Pravi sportista, da bi bio pravi sportista, on mora da završi karijeru. Ili imaš neko ime da, koje ti onako padne na pamet, kažeš pravi sportista? Pa ne znam. Da, to je Jovica Spajić. Pa on još nije završio karijeru. Aha. Mora da vidimo, mora vidimo, jer ja kad čujem termin bivši sportista, Jovica je heroj čovjek, stvarno ono, radi to na perfekcionista što može. Ali, treba da odživi život. Jer ja kad čujem termin bivši sportista i kad vidiš nekog tog debelog čovjeka, nekog pijanca, nekog kockara, nekog ko juri neke maloletnice ili nešto, taj čovjek nikad nije ni bio ni sportista. Ako ti nekad, je možeš ti da budeš bivši Bojan? Pa ne možeš da budeš bivši Bojan, no, sad poželiš da budeš Žarko i ne znam, sad nešto tamo. Ne može bivši, onaj čovjek koji je bio jednom sportista, on ne može da bude bivši sportista. On je ceo život u jednakom ili sličnom stanju duha i konstantnom nekom, makar minimalnom podvigu i naprezanju da to ostane. Jer to ako si jednom dobio, ako si imao u sebi, okrenuti leđa tome je najveće prokletstvo. Da. Jer tebi je dato. Znaš, kao, kao, sportisti, to su ljudi sa najkraćom mogućim životnom karijerom.
Yes. Znači oni su igrali do 17-18. godine, onda su 10 godina uzeli novca koliko jedan doktor, naučnik, bilo ko ne može ništa. Znači on kaže ja od 7. godine. Ne, ne. Od 7. godine onaj tamo uči doktor, pa bude vukovac, pa ide na takmičenje, pa radi dopunski. A ti si do 16-17 si igrao. Onda si malo ozbiljnije počeo nešto da radiš, onda si uzeo ogromno novca, što je okej. Okay. Ja sad samo vidimo šta ćemo poslije karijere. Ne, meni onda, da li, još uvijek ne znam ti navedeni, nek mi, ono, Bog oprosti, ali ima tih nekih, pogotovo iz voleačkih veština, ljudi koji ostanu, evo sad gledam, primjer, pratim ovog Mirka, recimo Filipovića, o Krokapa, on je čovjek i danas u hali, trenira, koliko se ja nešto skapirao, on tamo mu dolazi, ljudi ne naplaćuje te treninge, on je sad spreman, iako je imao i diskus herniju, i operaciju kolena, i sve. I možda ni udar. I možda ni udar prošle godine. E to mi je recimo primjer sportista. Jest, to je kad ti ostaneš u svemu tome. Jer to su darove koje si ti dobio, jer ne možeš sad mi kažemo je kao MVP. Pa ovaj ne bi bio MVP da nije visok. Da. Pa jesi ti zaslužen što si visok? Nisi. I sad, sad ljudi osuđuju recimo što Jokić ne igra za reprezentaciju, a dojuče im je bio svima, mi smo ustajali, mi smo, pa što ste ustajali? Ste vi pa ustajali je, da bi vam on nešto vratio? Sad, ono. Za ovaj... To je opet što mi hoćemo kalopim, mi hoćemo čovjeka po našoj meri, znači to je čovjek je mera svih stvari, znači čovjek je mera po našim merilima. I mi hoćemo da on, ne znam, sluša Ipčeta, da ume i da se našali, da ume i da, ne znam, svira klavir, da igra za reprezentaciju, da ovo, da ono. I to su neki naši šabloni koji mi vjerujemo. A mi zapravo, ono, da si ti malo se potrudiš, ti možda napišeš pismo tom čovjeku. Da. Dragi moj Nikola. Tebi su koji ja važni od reprezentacije. Ja tebe ovo volim, ja bih volio ti meni objasniš šta je problem, jer tebe neko ucenjuje tamo. Jer ti što su uložili milione u tebe, jer ti oni kažu, e, nemoj, rizik je, povredit ćeš se, naša procena je. Da. Jer ti ne, ti oni zaborave da je on rob tamo. Da, da, da. Jer je potpisao ugovor na robstvo. Da, da. Malo fleksibilniji robić, ali je robić. Da, da. Pa dobro. I sad, mislim sad, a opet, naš Nole, naš ovaj, naša pobjeda, pa svaka je pobjeda naša kad nemamo nijednu svoju. To jeste, da. I onda to je čovjek tamo... Ali ja se radujem svakako kad neki naš sugrađanin ili ostvari neki rezultat, jer ono što se kaže, drago mi je i zbog te osobe. Pa jeste, ali to nije moja pobjeda, meni je drago, drago mi je zbog njegove porodice. Drago mi je što sad on će moći kupi konja, što će moći pomogniti taj konjički klub, što će moći tamo da, da odakle on, da, da malo ljudi možda bolje žive. I to je lepo, ono. A sad dalje meni, mislim, na kraju kraja to nije toliko bitno. Ali kao da ti sportski uspjesi, kako bi rekao, malo razblaže, kako bi rekao, ono, neki ljudski, da kažem, kako bi i to rekao, pa inat neki ljudski, ono, naš, ono, kao da to sad, aha, dovoljno je što su pobedili sportisti, pa sad ja više nisam, ono, kao, ne besan, nego, naš, kao, više ne kritikujem nešto ili ne radim na tome da se nešto popravi, naš, kao, to me ispunilo i sad ja stajem sa ovim svojim nekim, ono. Ha, ne znam, to je opet nedovoljno, ono, jedno je ti da se istinski raduješ, ono, čoveku i tome, a drugo je da ti, tebi to bude zamena za život. Jer to, niti je to naše, niti je po meni ono, mnogo ljudi pridaje značaj tom sportu. Znači, kad pogledaš to neko ko u gaćama vodi loptu. Znaš, ono, pa ja pričam o majkama. Da. Ja pričam o majkama, ono, majci 11 dece. Ja pričam o majkama u udovicama. Ajde, znaš, nije mi poređenje, opet je lepo, lepo je ima sport, to je... viteško nadmetanje, ovo ono sad ono, Ronaldo pomerio Coca-Colu, nije pomerio, pije Coca-Colu, pa dobro brate i ta Coca-Cola nek postoji i to ti je izbor, da li ćeš, ti odeš u prodavnicu i sam stavljaš u korpu, niko te ne bije tamo šta ćeš staviš. Na šta, da li ovo je veći, da li ovo, da li ono, ja ne znam kad ljudi imaju vremena se baviti tim, ja ne znam ni koje ste sad, ja mislim jedini trener koji ne prati uopšte sport, ja iskreno ne znam šta sad to dešava u košarci. Pa sad ti je kvalifikacija za olimpijadu. Da, to čestim. Ti ovaj već igra na kvalifikacijama. I neće na olimpijadu. Pa dobro, ali treba prositi kvalifikacije, pretpostavka će mi da odem. Pa da, da, da. Znači, viš koliko smo mi otišli predali. Da, da, već mi imamo, da, na olimpijadu. Pa možda ne odem, daj Bože da odem. Da, pravo si, evo ja, ono sam vidio da se igra kod nas turnir, pa mislim. Kako je prošle godine i moglo da ode, da ne bude olimpijske igre. Da, da. To prošle godine otkazano tako.
I mogli smo bez olimpijskih igara. Kad su se vratili delfini u Rakovicu, kad su svi pročitali sve knjige, kad su počeli nove zanate, kad su... Pazi, ja kažem, opet, znači, ne znam kako bi mi reagalo da smo u toj situaciji, ja uvijek mislim, uvijek bi igrao za reprezentaciju, vamo tamo, ali... Ali me ne zovu! Evo, hoćemo mjesto Jokića. Evo, ako može razvojica mjesto Jokića, ja se javljam, nisam bio u Japanu, volio bi da vidim ovu planinu Fuji. Da. Ali opet imamo, recimo, Svetislav Pešić je za njega izjavio, dobro sad možda i ne preterujem sa pričom o njemu, ali recimo Svetislav Pešić je rekao, kao, znate, on je kao, to je ispravna odluka, jer on kao ne može da da maksimum, i on ne želi kao da da neku polovičnu sebe reprezentaciju. To je čovjek od struke, treba verovati njemu. To je recimo, ako je tako, to je razlog. Ali, na primjer, evo, sad pomenuo si Pešić, ja sam gledao onaj, kako se zove, dokumentarac, ono koliko, 230 stepenika. Tako je, da, da. Ti kao je pogledaš, to su sve neradničine. Da, da. Jer tako? Yes. Oni se hvale kako su varali, kako su umjesto tegova stavili, znači sve su darovi. Simpatično sve to. Sve je kao 230 stepeni. Kaži super, ali tu je priča o zajednici. Da, da. Ali ne možemo pričati o to su sad, oni su lomili cigle, oni su trčali. Ne, gledali su kako da šmugnu, gledali su kako što manje da rade. Sticajem okolnosti, sticajem dobre zajednice, dobrog duha, sticajem milosti Božije, oni su napravili neke rezultate. Da, da, da. I sad mi da se ložimo nešto kao LeBron James, on kao da milion godišnje da na trening suplemente i to. Super, Ronaldo je posvećenik. Da. Tu opet to ja ne znam kako je njegovoj deci, ne ono, ne znam da je dobar otac, recimo. Vidim da onaj mali isto volio trenira sa njim. Znači da je otprilike figura lepa. Ovaj. Da, da, da. Znači, tako da... On je ovako, kada kažemo, atletski, sve sjajan sport, se kaže da je njegovo telo, on ima, ne znam, 36 godina, kao da ima 25, ako kažu ono sad, da li to... Dobro, to sad, ajde, šta znači 25? Pa 25, ti kad uzmeš futbolera 25, ti kad uzmeš 30, to je mnogo bolje iskustvo, bolje karijera, bolje, ajde sad da ne ulazimo i to. Znači, kao ljudi vole to, kao da je opet čovjek na meru. Ajde, izmerimo da li ima 8-pack, 6-pack. Koliko masti, koliko, pa nije on robot, čovječ. I on plače, i on šutne korpu, i on pomeri Coca-Colu, i on, znaš, i on vjerojatno gleda Benny Hilla pa se smeje, znaš, ono, iste stvari, isto ono žulje, znaš, i on je čovjek, ono, a mi uzmemo pa kao... Kao da su gladijatori, mislim... Pa mislim da, šta sad ti ona sad kaže, ono, olimpijada. Olimpijada kao olimpijada ne postoji, znači to je period od 4 godine kad se ratuje, znači olimpijada je period, olimpijske igre je period kad su stajali ratovi. Znači to je sad preneseno na ovo, sad da ne zvučim kao Duci Simonović, ali mi malo će izvučati, znači 4 godine smo se rokali, ratovali, je sad malo da sednemo i da gledamo kako se sirotinja loži. I malo daj te tribinice, malo polede, malo naš osvojio, naš ono. Onda imaš, ne znam, to je bilo mi zanimljivo, ono, to stalno pominje, naši neki fudbalerčići su... Sad, to je nepravedno. Ja kažem svaki, sad opet protumačeni ljudi, gimnastika, atletika, svaka čast, sve. Ali generalno, sport na ravnom i sport u kome ne mogu ti slome nos, znači ne dobiješ dobru naplatu toga. Znači nije baš naš, ovdje možda ti ne ide dva gema, jedan gem, ovom ako spusti gard, slomit će mu nos. Znači, direktna naplata toga. Da. Ovaj, i sad ovdje mi misao šta sam teo da kažem. U suštini... baš mi je otišla misao. Ne, vez. Sjetit ću se sad. Mnogo mi to preuveličavamo, sve te neke stvari. Znaš. Pa, zapravo to samo igra. Ono. Otišla mi sad misao da... Jer, mislim da, da. Nije bitno u suštini, ono. Vjerojatno da je bitno, ja bi se setio sad. Dobro. A reci mi, ti si stavio na svoj spisak i velikog Tarkovskog, njegov film. Da, tu sam stavio, čekaj da li ima nešto pre toga, ne? Samo... Da, stavio sam i Mihalkova pre toga, Burned by the Sun, to je Varljivo sunce, da li jedan, da li dva, koji god hoće ljudi. Varljivo sunce 2, to imaju ludačke scene i sve, to je baš fino snimljeno i ti neki momenti, ne znam, sad da opet ne spojilujem, ali to mislim da ljudi opet kusite i vidite, pogledajte pa vidite, jer mislim da je taj film, kad osjetiš strah u trenutku, ima ta neka scena sa Staljinom gdje leti neka muva. I taj zvuk muve je toliki stvara strah. Tebi kad gledaš, zato što vidiš ove drugi oko njegove poltrone i ostale, koliko se boje,
muve. Da li će muva da izazove reakciju neku? Ta scena je scena, recimo, krštenja, tu sam ono plakao baš na to nekoj mini, ono, nekom okeanu. To treba da vide ljudi, pa... Da, baš da ruski filmove i sovjetski ima tih, to što kažeš, taj zvuk i to, ja sam ovo, idi smotri. Taj film nema neki ono da kažeš, ratni spektakl, sad ti gledaš tu neku bitku, ne znam šta, ali čoveče, mislim, ono, začepe im se uši, glavnom junaku i tebi se začepe malo. Mislim, te neke reakcije udubite tu neku maltenu psihozu, da kažem, uđeš. Tako da oni imaju izuzetno to izraženo u svojim filmima. Pa mi kako je tu odličan, isto je onaj 12, ono, gde onih 12 poratnika isto u filmskulturnoj sali, gde većaju oko da li je neko kriv, nije kriv, tu isto taj ima moment i sa lastom i sa zvukovima, da li je last ili vrabac, neki ne mogu seti. A drugi film koji mi je jednak u tome jeste, ja sad nisam neki poznavac, kao svako ko hoće da ispadne pametan, Tarkovski. Ja sam gledao samo Rubljov, ja mislim, pokušao sam da gledam. I sad to isto to moja preporuka, kad se gleda, na primjer, Rubljov ili Sunčanicu sam isto gledao, Stalkera nisam mogao, nešto nisam ja to mogao da dobacim, je preporuka odmoran, negde na pola dana i sa kafom da gleda. Jer ja sam Rubljova počeo da gledam 10 puta i zaspao sam svaki film. Ne zato što je film dosadan ili bilo šta, nego jednostavno traži budnost. Da. Postoje filmove koji te traže celog. Da. E, kad si ti ceo tu, pred tim filmom, to te raznese. Opet, izostavio bi taj moment da je nešto opet tu analizirano. Opet istorijska ličnost, yes, on je postojao, yes, bio ikonopisac. Jest, i to i taj moment, i onaj dečak koji je našao ono zvono i sve, i slučajno, i kako se dešavalo, pa se... Opet i ta sticaj okolnosti gdje se on prijavi da zna da pravi zvono, zapravo nema pojma. I onda vidiš da opet, što kaže ovaj prijatelj, pregaocu i Bog daje mahove. Znaš, kao... Onog momenta kad mi osjetimo nešto, pa kao ja ću se prijaviti, ma mogo bi ja to. On tog momenta si preuzeo odgovornost. I tog momenta ti kreneš i da tražiš to zvono. Do tog momenta mi samo pričamo. Tako da to je jedna od preporuki. I dva filma koje opet, ajde da kažem, tema jeste Bog i vera, vera u ljudima i ono što su oni proneli, oba su bazirani na istim pričama. Prvi je Pop, baš tako i zove, 2009. ruski film. Mislim da je pravljena priča, otac Aleksandar se ono zove, pravljena je priča od dva, ja mislim, živa čovjeka koji su slično nešto proživeli. I tu je dobro da vidi se jedna epoha, čovjek koji je nije pristao, koji je služio, koji je čuvao jevrejsku djecu, pomagao zarobljenike, žena mu pobolela, način kako njegova žena odlazi, opet muško-ženski odnos je mnogo mi zanimljivo. Kad on opisuje svoju ženu, kako je ona njegov brus, kako je ona, njena odsečnost je dobra za njegovu blagost, jer ona oblikuje, ona odseca i neke viškove, neke ne viške blagosti, nego viške te nekih suvišnosti. Način na koji ona odlazi kad shvata, jel te, da je bolesni, da može druge da zarazi. Način kako on se ophodi. I zanimljiv mi je tu kraj filma, gde je on sve preživao, na kraju on završio u manastiru, ta deca su otišla na svoju stranu. I sad scena je, idu klinci, dripci neki, u nekoj ladi se voze, i gruva iz kola By the River of Babylon. I oni se gube i sad on ide ovako pognute glave, već je star. I izašao se nešto napoje, kreće neki pljusak, pravo menja se vreme i oni ga viču, a drže taj tranzistor, nestaje muzika. Oče, nešto ga viču. A on podigne glavu, ovako, ja prvi put sam gledao, imao sam osjećaj, pa je moguće, znači on je sve preživio, i logor, i Nemce, i posle su ga osudili za sarađivanje sa Nemcima, i ovo. I sad, znači, kako ovi nemaju osjećaj za njega? Ja bi omahnuo rukom. A on je, dođite, deco. Dođite da se poslužite, da se okrepite, pa ćete dalje. E, to je cela suština. Da i kad dođe,
taj koga sam ja nazvao malo pre Dripac, iako ga sam ga nazvao Dripac, ja bih volio da ga isto ja tako pozovem da uđe kod mene u dom. I film koji bi ono, ajde, ne za kraj, nego za početak ostavio, je Ostrovo. Ostrovo je priča o tom startu, isto bazirano na istinitoj priči. Pisao je zanimljivo, to je, da kažem, knjiga koju, eto, možda ono što ti malo preko radio se serijal, da je film nadmašio knjigu, ali knjiga isto odlična. Mlad je neki ruski pisac to pisao. Ostrovo je, jel te, ostrovo gdje se nalazi manastir, gdje je to neko bratstvo i monah Anatoli koji je onako prozorljivi starac koji tu nešto vidi, ima isceliteljske moći, koji zapravo se nosi sa svojim grehom kroz ceo film. I koga muči njegov greh, ali njegovo nošenje njegovog greha, njegovo suočavanje sa drugim ljudima, opet zanimljiv majka, sin. Majka dovodi dete da mu se isceli, malo nešto ustaje, bude mu malo bolje. I on joj kaže, ostanite preko vikenda u nedelju da se pričestite, pa idite, pošto je nešto došlo u petak ili subotu. I on kaže, ne, ali ja moram da radim. I on od nje uzima ono dete, otima je, nosi, kaže ti ono, opet vraćamo se. Desilo ti se čudo, nešto si, ti kažeš moram da radim. Pa mislim da je malo, ali i ceo taj film je od tog momenta nošenja greha, sagledavanja greha, pritom i da nisi grešan, i drugi je moment razbijanje svih šablona, gdje on tu ima primjer tog nekog mladog monaha koji je ono što se kaže hardcore, on zna, on čita, on ovo, on. Pa ga ovaj pita, reci mi kao zaboravio sam, zašto je Kain ubio Avelja? I on zna zašto ga pita, zato što sam osjeća gnev i gordost prema ovom. Opet taj iguman manastir koji je isto starac tu, dolazi kod njega, tu on radi u nekoj ložionici, da loži vatru vjerojatno za ceo taj manastirski kompleks, jer hoće spavati pored njega da shvati. Da shvati kako ti to imaš takvu. Pa onda ne znam, u jednom momentu ima scena da ne ustaje, sad ti ne kvarim kadar, gdje oni stoje, mole se, a on se okreće ovako. I okreni se. I ovaj uzme priđe kao, vratite u budalu. I oni ga okrenu ovako. I on opet. I sad to ne možemo mi svi da radimo, ali jasna je poruka njegova. Da. Bog je svuda i u svemu. Ako ga ne nađete i ovdje, nećete ga naći ni tamo. Taj moment gdje on, isto je zanimljivo kad je došao taj, sad opet pripričavam film, ali bitno tu oko tih razbijanja šablona i ta njegova blagost i ta njegova vera u sve to, gdje kad je došao taj iguman, da tu prespava kod njega, da on, sad ću ja da živim na način kako ti živiš, ne bi li ja shvatio. Gdje on objašnja opet, da ti ne možeš na način, da, jer ti nisi ja. I ne možeš da živiš kao ja da bi shvatio nešto. I onda on namjerno nešto tamo rađara neku vatru, zaključa vrata, baci ključ i krenu da se guši unutra vojice. I on se jako uplašio i razvali vrate, izađu i sad sede. I on mu se zahvaljuje. Prvo se uplašio, budala jedna će nas pobiješ. Ja on mu kaže, zašto si se uplašio? Ne, nemoj da se plašiš, čovječe. Znaš, čega se plašiš? Čega se plašiš ako je neka viša instanca iznad tebe? Čega ćeš se plašiti ako si siguran da si sve uradio što je do tebe? Čega ćeš se plašiti ako si imao strpljenja za svakog čovjeka? Čega ćeš se plašiti ako si spreman da se ničega ne plašiš? I da u strahu, sad ovo što kad sam rekao, možda će pomisliti ono kao čovjek lud. Normalno, plaši se. Plaši se ljudi. Ali bi ja voleo da u strahu odaberem stranu. Da toliko imam, da kad budu valjali strah i hrabrost, da toliko, ne čak ni hrabrosti, da toliko moja vera prevagne na ovu stranu, da se ne uplaši. U svom tom strahu. Da. Šta znam? To je duboko umno. Pa nije, to je opet jednostavno. To je opet jednostavno, ali jer samo opet stavimo na primjere. Kroz priču si došao do. Pa to je opet šta tražiš, ono, šta možemo mi da pričamo da li je realno, da li nije realno. Šta je realno zapravo?
ko je realan čovjek? To je ono pitanje današnjice. Dalibore, hvala ti mnogo na ovakvom razgovoru. Hvala tebi, eto opet upozorenje, ko bude gledao ovo isto, nemojte shvatiti preozbiljno, nisu ni ovi, ono što smo pričali, ni top, ja mislim smo naveli više od 10 filmova, to su filmove koji su, i to ne cijeli filmove, opet mi smo izdavali sekvence, ono, neke delove filmova koji mislim da mogu da ostave utisak, opet, ako želite takav utisak, takav će utisak ostaviti, ako želite nešto drugo, imaju i drugi stvari, nisu pogrešne, jer prosto ono, lepi su ti neki ljubavni filmovi, to nešto što gledaju, ima i zanimljivih i komedija, ima i crtača fini. Ono, crtači, ono, radi se serijal, ono, lepi o crtačima i to, ono, oglasujemo, to je zanimljivo, znači, ono, karakteri životinje, to basne, ono, u crtačima, to je jako zanimljivo isto. Može, tako je vreme, ima puno izbora, ali i u tim, to je isto dobro u smislu da možda nađeš svašta, tako da, ono, svašta kvaliteta. Pa samo dok tražimo da nismo u mestu, da, ono, dok tražiš, makar, ono, pospremiš to, malo obrišeš nešto, da malo, možda prošetaš, da nismo u mestu, jer ono, ako su u mestu, ono, to smo isto skoro pričali, u čašu da ostane ova voda 5 dana, ovdje to nije za piće više. Da. Znaš, to je problem. Ne tražiš se od nas previše. Da. Znaš, to je uvijek zabluda, ono, kao da je na nama nešto, da ovdje, ono, Bogu mi kao mi smo nepotrebni. Može on da funkcioniše bez nas, već je funkcioniš, ali smo mu zanimljivi. Da. Njemu je zanimljiv svaki naš pokušaj. Znaš, kao što je roditelju zanimljivo kad nešto dete pokuša, kad pokuša se popne na klupu, kad pokuša da nacrta kao. Znaš, to je kao... Znaš, Bog se oduševljava, ja mislim, nama, kad god pokušamo nešto. Jer to ti isto kao kad dođe dete nešto nacrta, i sad sam skoro sa svojim prijateljem Milanom Milosavljević, pa mu dete nešto nacrtalo, pa kao, ja vidi kako je dobro ono. Tako ono Bog nas doživljava, kao da smo svi njegova djeca, ne kao, nego jesmo. Znaš, mi nećemo vratno svakom detetu da se oduševimo šta nacrta. Pogotovo ako ne nacrta nama, mi se oduševimo kad nama nacrta. Sad ti meni ne pokaži neki rad, pa ruku vrati, ono kod derišti crtala, znaš, šta je to. Ali tebi bitno, zato što tebi htio da pokaže. Ne. Tako je i Bogu bitno sve što mi hoćemo pokažemo, pa i ovo, da li si ti pisac, nisi pisac, pisateljica, pa glumac da si napisao nešto, da li si, ne znam, pametan, da li si slikar, da li imaš gitaru, da lepi su ti napori, znaš, treba se radovati. Yes. I svi ovi filmovi koji smo, ono, generalno sve treba da bude u službu ne sreće nego radosti, jer radost je stanje konstantnosti. Da. Znači, i kad ne radi klima, ti budeš radosan, pa dobro, nema veze, otvorit ćemo prozore, ili ćemo da prošetamo, ili će... Opet ja ovdje daleko, pojma mi svu sreću dalje, ovo je... Ja tebi želim sreću, sutra, i eto, kažem, vidimo se još, ono, mislim. O, da, tu smo, mi smo, što se kaže, prijatelji, tako da... Da. Hvala vam mnogo na ovoj pažnji i gledajte nas nadalje.